Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega se zahvalimo našim partnerima. Posebno želimo se zahvalimo našim partnerima iz Volta koji su tu sa nama od samog početka. Kao što dobro znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 porudžbine. Dakle, zavalite se lepo, poručite nešto i uživajte u razgovoru koji sledi, bez obzira da li nas samo slušate ili nas i gledate na YouTube-u. Također želimo se zahvalimo našim partnerima iz FitPassa. Kao što znate, sa FitPassom rešavate jednom članarinom brojne sportske rekreativne centre na teritoriji celokupne Republike Srbije, od bazena, teretana i drugih centara, pa nadalje. A ukoliko imate zaposlene, imate kompaniju ili radite u nekoj korporaciji, također postoji opcija za korporativne, to jest kompanijske članarine, gde možete da pospešite produktivnost i lojalnost svojih zaposlenih i da pospešite sveukupan kvalitet njihovog života ukoliko im obezbedite članarine. Ukoliko želite da se pozabavite time, link za FitPass se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode. I želimo se zahvalimo naravno našim partnerima iz UNICEF-a. Možete vi da postanete članovi kluba prijatelja UNICEF-a tako što ćete poslati SMS 200 ili 500, što znači 200 ili 500 dinara mesečno na broj 9656 i možete se odjaviti sa tog servisa u bilo kom trenutku slanjem poruke stop na isti taj broj. Podržavanjem UNICEF-a i kada postanete članovi kluba prijatelja UNICEF-a, zapravo podržavate naš najvažniji resurs, a to su mladi, jer Srbija se već decenijama unazad suočava sa negativnim priraštajem, sa negativnim demografskim trendovima i mladi se činjavaju veoma mali procenat, mladi, to jest mlađi od 18 godina, se činjavaju veoma mali procenat naše populacije i na ovaj način pokušamo da podržimo ne samo mlade sada, nego i sve mlade u budućnosti. Dakle, postanite članovi kluba prijatelja UNICEF-a slanjem SMS-a na broj 9656, slanjem poruke 200 ili 500, što znači iznos od 200 ili 500 dinara mesečno. To je bilo to što se tiče naših partnera, a sada želimo da pozdravimo sve vas koji nas podržavate mesečnim pretplatama i mesečnim donacijama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržiti na taj način, link se nalazi u opisu epizode, ove ili bilo koje druge, bez obzira na platforme koje nas slušate. I želimo se zahvaliti svima onima koji nas podržavaju jednokratnim donacijama preko PayPala. Link za PayPal se također nalazi u opisu epizode. E sada da najavim svog gosta za ovu nedelju. U pitanju je... Hteo sam da kažem pisac, on jeste pisac, ali čini mi se da mu pisanje nije prioritet u životu. Osnivač književnog festivala i udruženja Krokodil, čovek koji se bavi književnošću i drugim društveno odgovornim temama na jedan sasvim drugačiji način. Čovek koji okuplja oko sebe krug ljudi koji pokušavaju da kreiraju atmosferu pomirenja na prostoru ovog regiona i neko ko se aktivno bavi takođe i humanitarnom radom. U pitanju je Vladimir Arsenijević. Naravno, on je, mnogi ga znaju kao najmlađe dobitnika Ninove nagrade za svoj roman U potpalublju kada imao 30 godina, 1995. godina, ali ono čime se taj roman bavi i ono čime se on bavi i dan danas. Oni su povod za razgovor, iako sam često razmišljao o Vladi Arsenijeviću i kada bih i na koji način mogu da ga pozovem, tražio sam nekakav povod i povod se pojavio pre nekoliko meseci kada je on sa svojim ljudima iz udruženja Krokodil sakupio ogromnu količinu opreme i otišli su na putovanje u Ukrajinu do grada Harkova, gde su tu opremu dostavili za prevremeno rođene bebe, tako ćemo razgovarati o tom i o tom njihovom putovanju, ali spektar tema naravno kojima smo razgovarali je mnogo širi i bavi se svim onim što su hronični i akutni problemi u ovom društvu. Moj sledeći gost, Vladimir Arsenijević, Krokodil. Uživajte. Vlado, dobrodošao. Hvala ti. Kad god pričaju o tebi, kažu Arsenijević. Stvarno? Znaš, pa no, evo recimo sad sam pročitao Teofil Pančić, kaže nešto možda najzrelije što je Arsenijević do sada objavio. Da, znaš, da. Nekako da. Po prezimenu ti se obraćaju ljudi često. Pa mislim da sam jedno vreme bio jedini Arsenijević na javnoj sceni, onda ih se nešto pojavilo više. Ali ima ona interesantna stvar, znači ja sam Vladimir Arsenijević, ima Vladimir Arsenić, da, koji čak pomalo, ne ličimo mi fizički, ali negde kad smo bili mlađi kao u licu, i onda kad su meni dali Ninovu nagradu, njegova baba je mislila da je on dobio. On je čak književni kritičar, ovaj. Onda meni često kažu kao fenomenalna ti ona kritika, kao tako da primam komplimente na račun njega. Ima neki Vladimir Arsić, takođe, isto kao pisac, tako da ono tu samo idemo u neku, skraćuje se prezime. Ali misliš da imena određuju karaktere?
na neki način. Pa ja nemam neki odnos prema svom imenu i uvek ako dopustim sebi da razmišljam malo o njemu, onda mi deluje čudno, kao da to nisam ja, mislim. Tako da nisam siguran zapravo, nemam ja osjećaj da sam ja taj Vladimir Arsenijević ili da je taj Vladimir Arsenijević jedino mogao da bude ja. Da, ja, znači, ako, ja imam taj neki čudan trip da određena imena mi idu uz određene ljude. A određena imena mi ne idu za određene ljude. I onda nekada vidim osobu, upoznamo se, kad mi kaže kako se zove, nekako mi se ne uklapa. A ti si ja uklapam. Pa ti si mi skroz okej. Okay, ja znaš, sam ti Vladimir Arsenijević. Ti si mi Vladimir Arsenijević, da. Pa dovolj, meni si ti Galeb Nikačević, šta je, znam. Znaš, ali imam ta, znaš, imaju ta neka imena, recimo, koje su strašno zvučna. Imaju te eksplozive u sebi, D, znaš, B, P, ono, imaju te vibrante R, pa onda kada ih izgovoriš zvuče, znaš, recimo, Dragan, znaš, je ono, zvučno, tvrdo naš ime. I onda kada vidiš nekoga ko se možda ne uklapa karakterom uz to, znaš, nekako bih dao neko mekše ime koje možda ima, znaš, njihove one bezvučne parnjake koje nema možda taj vibrant, koje, znaš, možda nekako tiše u svojoj zvučnosti kao po karakteru, da mi se ne uklapa mi se nekad. Da. Ja znam sa imenima, recimo, deo mog književnog stasavanja od nekog tinejdžerskog vremena do tačke kad sam ja počeo da mislim da možda to što radim i ima nekog smisla, je bio vezan za davanje imena likovima. Jer ovaj, su meni recimo naša imena, ja sam uvijek veliki neki problem sa tim našim imenima. Meni je uvijek delovalo da, sad ako se književni lik zove Milan, a ne, ne znam, Dorian ili Tomas, da nekako to umanjuje tu njegovu književnu kao stvar u karakteru. I baš mi trebalo jako, jako dugo da osvojim to pravo da ta obična, mislim, imena koja nama zvuče obično, ne, da ime, mogu da imaju tu vrstu književnog sadržaja koje sam ja očekivao. Tako da ovaj, uvek kada izgovoriš Dragan, ja pomislim, aha, dobro, samo jedan od nas. Da. Ali zapravo ne mora da bude. Jel, ono? Pa da, a sad, to je sad i deo kulturnog konteksta. Znači, ono, okruženje iz kojeg dolaziš. Jer nekome ko dolazi, ne znam, iz zapadne kulture ili iz, ne znam, indokinske ili koje da, god, da. Naš Dragan verovatno zvuči prilično egzotično. Da, da, egzotično. Da, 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 da. To ti kažem da je trebalo meni u stvari, ja sam to razumeo, da ti osvojiš taj pogled izvana. Mm. Da ti možeš da vidiš, jer kao ti imaš onaj neki osnovni nauk, kao piše onome o čemu znaš, ali to o čemu znaš nije uzbudljivo. Da. I onda zašto bi pisao o tome. Tako da ti treba da osvojiš tu vrstu pogleda, da ti razumeš zašto je to obično ime Dragan zapravo iz nekog gledano iz drugog ugla zapravo neobično. E, i onda ima ceo taj jedan paralelni kontekst, odnosno paradoksalni kontekst, da naše obično je nekome van našeg konteksta neobično, a mi kada pokušavamo naše obično da predstavimo nekoga, oneobičavamo ga, zato što nam je naše obično suviše obično. Da, da. Naš, da. I onda ono što doživljavamo, sad pazi, i ono što doživljavamo kao mi kao obično, neko drugi doživljava kao izuzetno, i onda nam je jako čudno, nekako nam se ne podudara. Da. Znaš, i vrlo često neki naši stvaraoci koji rade u kreativnom procesu elemente koje bismo mi nazvali klišeom, na primjer, ili koje bismo nazvali nečim što je izvikano i što je iskorišćeno milion puta, neko opšte mesto, odjednom viš kako zapadnjaci neviđeno reaguju. Da. Znaš, da. A onda kada ti to one običajiš malo, onda oni budu fuzon, a ovo je sad zvuči pretenciozno. Da, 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 da. Ja sam razumeo to, zato ti kažem da obično je zapravo fenomenalno i da kada ti razumeš da svi ti ljudi koje ti srećeš u svom životu imaju neko pravo da zauzmu poziciju književnog lika i da situacije koje ti živiš, dakle neke najobičnije stvari, odlaziš u pekaru ujutru i tako dalje, mogu da imaju neki književni potencijal i dinamiku, da je to neka tačka kada ti zaista sad počinješ da vladaš tim kontekstom za koji imaš pravo da veruješ da pripada tebi, a ne možda nekom drugom. I u principu jeste to činjenica zašto se pisci često osjećaju svedeno na ulogu nekih ambasadora, jer zapravo najbolje prolazi ono što ti nosiš sa sobom kao deo jednog kulturnog konteksta koji se razlikuje od drugih. I sada kada ti uđeš u tu neku svetsku književnu arenu kao neki latinoamerikanac, a to je ono što onda počne da maltretira i da neki način se doživljava kao nasilje od strane nekih kasnijih generacija pisaca, recimo način na koji je formirana cela ta latinoamerička književna scena i magijski realizam, nešto što možda uopšte nije magijsko tamo gde se događa, ali kada ga izvezeš odatle, ono dobije taj neki magijski karakter. I onda postane označitelj jedne kulture i onda ta svetska scena, to jest taj sistem skauta, agenata, izdavača, ovi kako se zove urednika žele samo to i onda ljudi počnu da reaguju. To je u našem slučaju, nažalost, bio rat. Tako je, da. Jer smo mi
pisali o tome tokom 90-ih godina i kao što sada naravno ukrajinski pisci imaju tu vrstu prođe, kao što su pre njih tipa sirijski pisci ili irački pisci imali tu vrstu prođe, mi smo 90-ih godina bili vezani za kontekst koji smo živjeli, koji je po svemu bio mučan i često i dosadan jer je repetativan, jer se stalno pojavljaju na vestima, ljudi stalno pričaju o tome, ali kada ti napišeš nešto što zvuči istinito, ajde tako da kažem, i iskreno, e onda to dobija te čitaoci jer oni prepoznaju to kao jednu vrstu iskustva sa kojim na jedan način mogu da se identifikuju, ali ga zapravo nisu imali. Da, da, to si baš lepo rekao i onda se dešava taj moment kad dođe pisac sa ovih prostora, pisac ili spisateljica sa ovih prostora i onda ako ne pišu o ratu i ono univerzalnim balkanskim temama, nazovimo ih tako, odjednom ih ne doživljavaju kao pisca sa ovih prostora. Znaš, očekuje se napred od njih. Da, i to nije samo naša priča. Recimo, mi smo dosta sarađivali sa književnim festivalom Litfest iz grada Umeå u Švedskoj. A Umeå ti je poslednji severni grad u Švedskoj, univerzitetski grad. Posle toga su doslovno ono losovi, mislim, inuiti i onda Deda Mraz, mislim, znaš, to je. Ali je fenomenalan grad, ima mnogo mladih ljudi, jako je dinamičan i interesantan. I sad oni dosta podržavaju tu severno švedsku scenu koja ima neku svoj senzibilitetski neki okvir i onda kaže kako oni isto osjećaju to nasilje jer ljudi od njihove očekuju nešto, neku belu tišinu nešto severnjački i sad ako oni to ne ponude ljudi kažu pa dobro, ali nemamo mi tu sad taj sadržaj koji mi tražimo, tako da ja sam uvijek mislio da je to pitanje tih nekih nas, naših, ja ne znam se psuje kod tebe, smeje slobodno psuje sjebanih kultura da. I ekonomski i društveni i tako dalje, međutim eto imaš tako jedan deo Švedske koji je po svemu vrlo stabilizovan, da. Ali koji takođe osjeća tu vrstu nasilja. Ja sam spomenuo Latinsku Ameriku, ja sam bio tamo krajem 90-ih u Meksiku kada se zaista postojao taj revolt tada mlađih pisaca, to je ona scena iz koje je onda iznikao i Bolanjo i tako dalje, koji su zaista hteli da naprave otklon od magijskog realizma i tada je bio ona čuvena antologija Macondo, ali pisano kao McDonald's, gde su oni hteli da kažu da oni imaju jedno drugo iskustvo života u savremenosti koje nema veze sa 100 godina samoće, da su oni integrisani, ali na jedan iskrivljeni način i da je to ili nešto o čemu oni... Znači, pa da, i da su to stvari o kojima oni žele da pišu, o tom urbanom iskustvu, o sjebanoj urbanosti, o društvima koji su bizarna i gde oni pokušavaju da nađu neko svoje mesto. Tako da, na neki način i naše iskustvo je takvo, ali recimo ti sad kad gledaš, recimo, eto, ko doživljava uspeh internacionalno, možda Rumena Bužarovska, da. Pa ipak je to knjiga Moj muž konkretno, koja zaista objavljuju fenomenalni izdavači. I Lana isto prilično dobro prolazi. Lana, ali ajde ja kažem, Lana sad ima veze sa tim bosanskim iskustvom, jel, i tako dalje. To jeste to žensko prijateljstvo, izvinjam se sada na ovo malo vulgarizaciji, jer to je ipak solevitija knjiga od toga. Pa je bilo zgodno poređenje sa Ferrante i tako dalje. Toksično žensko prijateljstvo. Ali, recimo, kod Rumene to čisto su muško-ženski odnosi. Ti bi mogao celu tu knjigu da izmestiš gotovo da bi mogao. Iz Skoplja i Makedonije u bilo koju drugu kulturu i ti odnosi bi ostali gotovo isti i nepromenjeni. To je ono tako univerzalno u književnosti. Da. Znači, u tom smislu postoji način da si ti slobodiš tog tereta. To nije lako, to uspeva samo nekima i to često ne planom i programom, nego se naprosto takve stvari dogode. Ali eto, kod Rumene je to jako interesantno da ona sebi uopšte ne mora da pravda nekim makedonstvom ili balkanstvom, nego to je jedna potpuno univerzalna stvar o kojoj ona priča i to je jedna vrsta slobode koju ona osvojila, koju zaista uspevaju samo retki. Tako je. I ono što je čini univerzalno danas značajno težim, jeste što prvi put zaista imamo globalno društvo. I sa tim globalnim društvom imamo globalne teme, koje su uvek deo nekakvog trenda. I onda teško je razlikovati u jednom trenutku šta je element globalnog trenda, a šta je zapravo univerzalno ljudsko u tome. Vrlo često je nejasna granica gde jedno prestaje, gde počinje drugo. Ali mislim da, makar što se književnosti tiče, da naravno pravila ne postoje i ko zna kako nastaju fenomenalna književna dela, meni se nekako čini, sa, kažem, jednom malom zadrškom da je sasvim moguće da grešim, da ipak ti kada sedneš i sada nekada tipa otvoriš
ono svesko pa pišeš ili uvučeš papir u pisaću mašinu, sad uključiš ovaj svoj laptop, da se uglavnom rasteretiš svih tih pitanja i da postoji nešto što je tvoj odnos prema tekstu i stvari o kojem pišeš i neki razlog koji je duboko intiman. E sada onda kada se dogodi, ja ne vjerujem da, eto ako smo već spomenuli Rumenu, gde ona sada sela za šiljelo olovke i rekla, globalni trendovi su takvi. Nego je zapravo pisao ono što radi, da kažem, i pokreće, a eto, dogodilo se da to dobro komunicira sa onim što su trenutno želje čitalaca širom sveta, da kažem. Da, i zanimljivo je tako ođe kada se uzme nešto što je opet lokalno, da uslovno rečeno balkansko, ali kada se postavi na jedan drugačiji način, osvetli iz jednog novog ugla što žanrovski, odnosno stilsko-tipološki, jel to unutar žanra, što tematski idejno, a da se zapravo na neki drugi način govori o temama o kojima već više puta pričano, to također može da prođe dobro. Znači, meni je tu recimo dobar primjer Selvedin Avdić sa 7 strahova. To da. Znači, na koji ja sam odmah pomislio kada se počeo pričati na Kristijana, recimo, jer to je možda isto dobar primjer toga, s tim što je interesantno da je Selvedin, mislim, hoću da kažem da čak, mislim, ja ne znam, izuzev Andrića, čak i, mislim, ko je zapravo imao objektivan uspeh globalni, pa praktično niko sa ovih prostora. Da. Mislim, sad govorim i o Kišu, govorim o svim ljudima koji objektivan, su kod objektivan veliki međunarodni uspeh, ne. Praktično niko. Andrić. Mm. Eto, to je jedino to. Znači, sve ovo što govorimo je vrlo svedeno. Da. I podrazumeva jedan ograničen broj čitalaca, dobru kritičku recepciju, ali nevidljivu i tako dalje. Znači, u tom smislu, Selvedin je stvarno bio fenomenalno uspešan. Mm. Jer ta knjiga je postala referentna tačka za ljude koji se interesuju za južnoslovensku, knjižno-balkansku, kako god da zoveš. I zaista je to fenomenalno, jer je pokazalo jedan model kako se može govoriti o tom iskustvu rata, da se rat gotovo i ne pomene. Tako je. I Semezdin Mehmedinović? Takođe, s tim što je Semezdin razvijao svoj ja mislim da njegov uspeh nije globalan, nego američki, opet uspeh, i da ga je on razvio dok je bio tamo. Da. Mislim, njega su objavljivali kultni izdavači, mislim, prosto imao je tako dosta interesantnu poziciju tamo, on je mogao da baštini tu jednu svoju dosta neobičan položaj između pesnika i novinara. Mm. Nije neobičan položaj između proznog pisca i novinara, položaj između pesnika i novinara je dosta neobičan, i tu svoju isto razapetost, tu neko plutanje u vakuumu koje je on nekako zadržao kroz svih 20-30 godina koliko je on proveo tamo, da je nekako on uvek i bio i nije bio bosanski, to jest američki pisac. Da, taj takozvani point of view, znaš, možda je u stvarnom životu zarobljenost takozvana između svetova teskoban moment, ali za knjižno stvaralaštvo vrlo vjerojatno strahovito zahvalan. Pa sigurno, jer recimo ja gledam, evo, možda nisam spomenuli Aleksandra Hemona, koji je također čovjek koji ima taj jedan neobičan uspeh kao praktično američki pisac koji piše na engleskom jeziku i objavljuje tamo, i on je deo jedne književne scene koja i ni po čemu nezanemarljiv deo, i radi sa sestrama Vahovski, i tako dalje, ima dosta interesantno i taj to kao pored književnog, strogog književnog stvaralaštva, kao radi na scenarijima i tako dalje. A on isto, recimo, to je dosta interesantno, način na koji on prevodi, recimo, bosanske ili uopšte naše izraze na engleski jezik i dalje, i radi to na način koji je veoma kreativan. Pa on kada ono napiše kao soulless football, i ti shvatiš da je to izdušena lopta, kako inače kažu Bosanci, a to nekako doda neku značinski nivo engleskom jeziku koji on inače nema. Tako da je to pozicija, kažem, to je uvek taj pogled sa strane, što sam govorio vezano za ova naša imena, da ti razumeš zašto je tvoj položaj specifičan, i naročito kada se on odnosi na dve različite kulture, kao što su oba slučaja koje su meni, bosanska i američka, gde ti obe možeš da vidiš iz neke središnje tačke, ne pripadajući ni jednoj ni drugoj paralelno. I to je za pisca dosta dobar položaj, jer je pomalo bogovski, jer si uzdignut iznad tih stvarnosti. Ali tu si sad otvorio još dve zanimljive teme. S jedne strane, pitanje prevoda, kao posebnog umetničkog dela za sebe, koje čini mi se ljudi često prenebegravaju kao umetnost. Ali preneti u drugi jezik i drugu kulturu sa svim njenim potencijalnim značenjima kroz jezik ili pridodavanje novih koje bi bile u duhu, jel te, i vremena i jezika i kulture, a da negde ne izgube na onom prethodnom, je poseban dar.
i posebna veština, s jedne strane, a s druge strane, čini mi se da je i Andrić, veliki deo Andrićevog uspeha između ostalog bila njegova sintaksa. Znači, rečenica kao takva koja je recimo za same prevodioce, za ljubitelje jezika, za filologe i tako dalje, vrlo zanimljiva i značajan jedan prozor u kulturu i društvo posebno određenog vremena. Mm. Pa vidi, mi sad, ovaj, mislim, mi, kad kažem mi, uvek mislim na udruženje Krokodil, da, da. Smo već nekoliko godina deo jednog velikog evropskog projekta u kojem učestvuju organizacije iz 10 zemalja, ovaj, koji se zove CELA, uvek zaboravim od čega je to skraćenica, pa nema ni veze, ali deo tog projekta jeste da malo više poradi na balansu između tog odnosa pisca i prevodioca i mi zastupamo teoriju da treba govoriti o književnim stvaraocima, u šta bi trebalo uključivati pored proznih pisaca, pesnika, eseista, takođe i prevodioce, one spoken word performere, repere na kraju krajeva i različite ljude koji se bave književnim stvarima iz različitih uglova. I u tom smislu ta položaj prevodioca je posebno interesantan jer on je zapravo jedna spona koja omogućava da se mi uzajamno čitamo i onda kao kažeš ne, apsolutno nimalo nevožan. A dosta su nama poznati iz istorije našeg prevodilaštva, naročito ono što je radio recimo Stanislav Vinaver, ti primjeri koji dokazuju da je to reč o umetničkom stvaralaštvu, jer uvek se navodi kao dobar primer ona scena gozbe u Gargantu i Pantagruelu, koja uopšte ne postoji u originalu, gde se zapravo kaže samo gozba, ali je Vinaver ubacio ceo taj opis gozbe, računajući da ono šta bi srednjevekovnom čitaocu u Francuskoj signalizirala reč gozba, za nas zapravo to radi taj jedan detaljan opis. Znači ti sad i dalje kao prevodilac može da se baviš različitim metodologijama, da li ćeš to staviti u fusnotu ili ćeš ubaciti u tekst i tako dalje. Znači prevodilac se bavi istom vrstom odlučivanja kojom se zapravo bavi i autor kada stvara i u tom smislu njegova pozicija nije nezanemarljiva i sve veći broj izdavača stavlja prevodioca već i na naslovnicu knjige, dakle piše ime autora, naslov i onda dole recimo translated by i stoji ime prevodilaca. Posledno kada prevodilac ima značajno i zvučno ime. Pa naravno, to je sad ta stvar sa prevodiocima, dakle da ti ili možeš da budeš taj jedan kreativni prevodilac, i mi znamo da napravimo tu razliku. Naravno, nažalost, prevodi se sve i svašta, prevodi se jako mnogo, tako da tu ima čitav dijapazon kvaliteta, naravno tih, i mi znamo kakvi gluposti se mi naslušamo i načitamo kada gledamo prevode televizijskih serija ili nešto što se radi levom nogom, bez pažnje, a opet svako malo, dakle, nalaze prevodi gde ti možda nisi ni u potpunosti svestan da se više diviš prevodu nego originalu. Da, to se vrlo često dešava, posebno ako recimo uzmemo u obzir ono što nam je najdostupnije u tom kontekstu i što je negde najrasprostanjenije, to je engleski jezik. I onda možeš jasno da vidiš i kod pisaca na engleskom jeziku i onda kad uzmeš u originalu delo i kad uzmeš u prevodu, neka dela te prosto opčinjavaju u izvornom na način na koji prevodu jednostavno se ne prenosi. Da. Ne prenosi se, što je sa Hemingwayem vrlo često slučaj. Da. Ti shvatiš lepotu njegovog jezika onog trenutka kada ga pročitaš na engleskom. Zato što taj minimalizam Hemingway ne prevodi se dobro na naš jezik, verujem na neke druge jezike. A to što si onda rekao za Andrića, ja sam nekoliko puta imao neke predavanja za neke američke studente. To su glavno ljudi koji se bave pisan konflikt studies, nisu neophodno književni, ali naravno to podrazumeva dosta čitanja i Andrić je tu neizostavna stvar. I onda smo dosta razgovarali i konkretno na Drini Ćuprije. Da. I on se setio da je to i nama na kraju krajeva kada su nas gurali u to da čitamo zapravo bilo kontekstualno strano, jer o čemu zapravo taj čovjek priča, ali da je taj glas nam nije bio strani. Mislim da je to taj recept koji je Andrić učinio zapravo toliko poznatim i uspešnim drugde, da je on u
kontekst evropske ove književne produkcije unosio neko iskustvo koje je bilo potpuno bizarno, da. Mislim, nabijanja na kolac, mislim, i sav taj užas. Ove, i neko mesto, eto, opet tih sto, neki balkanski Makondo, jel, ove, kao u svojstvu Višegrada, a onda ove, da je taj glas koji je to govorio, ove, i ti si rekao, ta rečenica njegova i boja, ove, i ritam rečenice, da je zapravo bio duboko ove, uronjen u evropsku književnu tradiciju. Jeste, i da je duboko to ono što, uronjen. Da, da je to ono što je omogućio da to bude lako prevođeno i da to zadrži tu istu vibrantnost i slojevitost koju ima i original. Da, to je njegova zapravo internacionalna vrednost, upravo što kada se čitaju njegova dela ti možeš negde da iščitavaš direktne uticaje Dostojevskog, Getea, naš nemačkog, ono, nemačke književnosti, ruske književnosti u Andriću, to ono, neka dela možeš praktično paralelno da sediš i čitaš. To neizostavno piše evropska književnost, a obrađuje taj orientalizovan i taj kontekst ovaj Balkana iz doba Otomanske imperije. Da, ovaj, ali zanimljivo je, recimo, s druge strane, meni jedan od najdivnijih romana ovaj, sa prostora Jugoslavije, ili možda i najbolji roman 20. veka na ovim prostorima, mi je Desničin, odnosno Vladan Desnica, Proleće Ivana Galeba. Galeba je to sasvim slučajno paralelno. Nije me to privuklo, bila je obavezna lektira u školi, kad sam ja išao u školu, ali iskreno nisam je tada pročitao, jer je to nemoguće težak roman za čitanje za taj uzrast. Ovaj, ali njegova rečenica je van pameti. Da. Van pameti. I taj roman toka svesti, i taj glas njegov je potpuno nešto nesvakidešnje na ovim prostorima i on je tom romanu posvetio izuzetno mnogo vremena da bi to nastalo i obličilo se na taj način i mislim da se takva vrsta estetike nesreće danas tako često. Znaš. Šta ti izuzetno mnogo vremena? Koliko je Desnica pisao? Pa nešto, ne znam, 30 godina, nemam pojma. Nešto ukupno, mislim da je to tako trajalo. Nisam siguran, ali tako. Zašto sam ja sada završio četvrtu knjigu te tetralogije Kloaka Maksima, koja je počela sa knjigom u Potpolublju. Ja sam knjigu u Potpolublju počeo pišen 92. godine. Da. A sad je 2020. Da. Ja sam mislio, možda, ne znam da li se aplicira za Guinnessovu knjigu rekord. Pa nije, znaš, Goethe 30 godina pisao Fausta. Jeste. 30 godina ga je pisao i mislim da je Faust čak Faust, što je najluđe od svega, ispravit će me ljudi ako grešim, možda ne pamtim dobro, ali da je objavljen nakon njegove smrti, da ga je on završio i zaveštao da se objavi nakon njegove smrti jer je bio suviše kontroverzan da bude objavljen za život. Jer je on sinkretizam verski koji je on ispoljio zapravo unutar tog književnog dela van pameti. Ono, i to je nešto što u to vreme ne bi mogao da bude prihvaćeno ni na koji način. Ali zanimljivo je, jesi li ti dan danas najmlađi dobitnik Nina? Da. Sa 25 si dobio, ali tako? Ne, sa 30. Sa 30. Pa nije sad ova kultura toliko. A ne, 95, izvini, 95, ali sa 30, da. Pa da, nije ova kultura baš sad toliko. Ali pazi, mislim, to je sve bilo jasno od početka da se desio neki eksces i neka greška u funkcionisanju tog sistema i da će se stvari vrlo brzo samo onako vratiti unazad i to se zapravo i dogodilo. Tako da, evo tih još malo pa 30 godina kasnije, to i dalje jedina debitantska knjiga koja je dobila i ja sam i dalje najmlađi autor i tako će ostati još vratno narednih 30 godina. Da. Pa da, sve tako je teže i teže, a književnost sve dublje i dublje zapada u umetnost trećeg životnog doba, iz nekog razloga. Da. Pa, mislim, ima tu mogućnost za neke iznenađenje. Recimo, meni je bilo fenomenalno, ja mislim da je super što je Milena Marković dobila Ninovu nagradu za decu. I da je to fenomenalna knjiga. Sad, meni nije baš jasna ta ideja ovaj romana u stihu, jer to se zove poema. Da. Pa onda ne vidim šta je tu, ali dobro, to je sad jedna potpuno druga priča. Ali recimo, isto vreme je bio Elvedin Nezirović u finalu Ninove nagrade, bio Ilija Đurović. Da. Sad, daj da kažem stepen nekog mogućeg iznenađenja kod te književne i ne baš književne publike koja reaguje na Ninovu nagradu bi bio, znači ovde sad bila, sad meni žao što govorim o ovim terminima, ali smo sad imali ženu pesniki. Da. Pa je to kao dalo nešto malo kao svežine Ninove nagrade. Ovamo smo imali crnogorskog pisca, što je pomalo interesantno, ali ovamo smo imali bošnjačkog pisca iz Bosne i Hercegovine, koji čak tematizuje rat u Bosni i Hercegovini, konkretno u Mostaru, iz bošnjačkog ugla. Da. Znači, to je jako, jako interesantno.
ali je to omogućilo jednu drugu stvar, jer postoji ta naskrovita šta se nagrađuje Ninovom nagradom. Mm. Roman, ali koji roman? Da. Zapravo. I to je ovo zašto smo mi opet udruženje Krokodil ovo jako mnogo radili na toj ideji zajedničkog jezika, jer je nemoguće napraviti ta razgraničenja. I onda koga ti uzimaš u obzir za Ninovu nagradu? Jer uzimaš celu regionalnu produkciju, šta tačno radiš, i onda nekako je došao do toga da se zapravo za Ninovu nagradu, u utakmicu za Ninovu nagradu mogu da uđu dela pisana na bilo kojoj od varijanti zajedničkog jezika, ukoliko je prvo izdanje u Srbiji. I to da. Zvuči dosta logično i zvuči dosta savremeno za naš trenutni kontekst. Tako da, eto, Elvedin je odjednom bio jedan potencijal da na Ninova nagrada može da ode u ruke Bošnjaku za jedan roman koji direktno ima veze sa tim traumatičnim delom našeg savremenog iskustva, naročito iz srpske pozicije, koja ima jako mnogo problema, očito i dan danas, da se suoči sa stvarima koje su se činile u njeno ime tokom 90. godina, a koje ovaj čovjek tematizuje. Tako da meni onda u tom smislu, samo društveno-politički govoreći, šteta da. Što nagradu nije dobila ta knjiga koja je fenomenalna, nego Milana Marković, jer bi u tom smislu uticaj na Ninovu nagradu bio još veći. Tako da sad to pitanje samo kažem, ko je mlad, prvi roman, to uopšte nema nikakve veze, to nema nikakav značaj, to je sad tako samo neke fenomenološke stvari, ali ovo bi imalo zaista iskreni značaj. Dakle, i dalje postoji nešto čemu imamo da se nadamo, a tiče se Ninove nagrade. E, više, sad je to zanimljivo, otvorio si jednu temu koja je nekako neiscrpna, pardon, i nužna kod nas, i dan danas, a to je to kazano suočavanje sa prošlošću. I s jedne strane možda sa očekivanja zapada u kontekstu stvaralaštva jesu možda ono ratna ovakva ili onakva, i ona čine neko takozvano opšte mesto i nešto čega nam je s jedne strane muka, ali s druge strane mi živimo jednu stvarnost u kojoj se sa tom prošlošću nismo suočili. Znaš, i onda ta vrsta književnog stvaralaštva, ne samo književnog, umetničkog stvaralaštva uopšte, postaje na neki način i nužna. Znaš, jer ne možemo da prestanemo da stvaramo u određenom kontekstu, u određenom ključu, da govorimo o nekim stvarima, ako mi još uvek nismo na činičnom, na istorijskom, na onom svakodnevnom nivou stavili tačku na određene stvari i nastavili dalje. Znaš. Pomirili se na neki način s prošlošću, priznali na neki način neke stvari i jednostavno dozvolili toj prošlosti da ostane prošlost. Znaš, ne, ona živi perpetualno, snažno u današnjici kroz sve aspekte društva. Znaš. I onda s jedne strane ono što nam je možda mač dve oštrice. Znaš. I sad kao treba balansirati na toj liniji. Kako aktualno govoriti o stvarima, a stalno proizvoditi novi glas. Mm. Pazi, ja se sećam da mene su odmah krenuli da nekako mlate tom pitanju 90. godina, samo piše o 90. godina, 90. godina. To se događalo još 90. godina. I to je jedna vrsta nasilja, to je jedna vrsta kontrole koja postoji u društvu, gde se na neki način to odmah stavljalo u kategoriju nečeg što je dosadno, ne može više. A gde je ta prevelika produkcija književnosti od 90. godina? Mm-hmm. Ili bilo čega drugog. Gde? Koliko smo mi to filmova proizveli, knjiga, bilo kojih drugih umetničkih dela koje se bave tom temom. Ali se ja sećam da sam ja osetio nešto drugo u tom trenutku, da je sve postalo suviše lako. I da na neki način je to kao neki film sa mnogo pirotehnike. Gde kad god ne znaš baš šta da radiš, nešto uvek može da eksplodira. Da. I opravdano je kontekstom i onda je fenomenal. Kao, i bilo neko može da umre grozno, da pogine u blatu, da mu ispadnu creva, i eto, to je sve kao tako književno šatru izazovno. Misliš, je jeftine rešenje, ali nema njegov otpora. Jako jeftino, da. I on se ja sećam da sam ja što tamo od 2000-te, da sam zaista poverovao od 2000-te, da se sad događa promjena i da ćemo mi sad ipak krenuti, da taj put neće biti ono, da će neko prostret crveni tepih ispred nas, da će biti grbavo, ali da ćemo se mi ipak kretati ka nečemu što će ličiti na neku vrstu normalne onoga što smo tada videli kao neku moguću budućnost. Pa znamo kude je to otišlo. Ali se sjeća da sam tada pomislio, je može sad ti da se vratiš unazad i sad da vidiš imali nečeg, to jest ne imali nečeg, nego čega to ima književno potentnog i uzbudljivog u recimo nekim vrlo jednostavnim stvarima, ono boy meets girl, nešto, dvoje ljudi se zaljubili. Bez ičega, u praznom prostoru. Nema nikakve društveno-političke dinamike što će učiniti da sad oni su
nekih Romeo i Julije ili nešto, ništa, ništa, eto, da li može pišeš tako nešto. Ja sad pisao tu knjigu Ishmael, koja se bavila tim odnosom između one neoavangardističke scene s kraja 60. godina i panka i novog talasa. Jer mi se činilo da možda ima interes, ima naime, kao kažem, razloga da se čovek opreba u takvim stvarima nakon da. Tog silnog pisanja o ratu. Ali onda na kraju krajeva, mislim, ti si video kako se ta stvarnost preotela, kako se nekako vratila unazad, kako je revizionizam uzeo maha, kako su stvari prisilno zaboravljene, dok nisu dovedene do tačke da recimo danas statistički u promilima se mere ljudi mlađi od 30 godina koji znaju da je uopšte bilo šta bilo u gradu Vukovaru. Stvarno? Da. 90 stvarno, pre, da. To je neko zvanično istraživanje? Da, to je zvanično istraživanje među mladim ljudima. Koje radi istraživanje? Dakle, pa ne sjećam se sada, mislim, nisam ja sad... Da. Ali to prosto, to sam čitao, a da ne govorimo o stvarima koje... Mislim, to je uvek bilo tako. Ja se sjećam one jedne scene, evo to sad stvarno mogu potvrditi, ovo je direktno lično iskustvo, o tome sam i pisao, kada su vadili leševe albanskih civila iz jezera Peručac, i kada je bila ta televizijska ekipa tamo i bukvalno su snimali one bagere kako vade ta raspadnuta tela i onda su na drugoj strani jezera videli čoveka koji se kupa. I onda su bili u fazonu, moramo ovog da intervjuišem jer ovo je potpuno sumanuto i ovaj onako neki naš everyman curi sa njega u nekim gaćama. I ovi kažu, pa vam nije nenormalno da se kupate dok se ovo događa. A on kaže, pa pravo da vam kažem, ja u to ne verujem. I recimo, to je meni bilo fenomenalno u tom trenutku, jer to je zaista pokazalo mehanizam kako funkcioniše neverica u tom smislu i koliko je ona zapravo snažna, da stvari mogu da ti se događaju pred očima, ali ako su tebi mediji koje ti pratiš, društvo u kome se krećeš, signalizirali da zapravo postoje neke drugačije istine, ti to otklanjaš od sebe i ne veruješ. I to je isti onaj fenomen kao kada su ti dobri nemački građani videli da se puše tipa krematorijum i ovim logorima, ali su odbijali da u to poveruju. Tako da, eto, to je ta atmosfera u kojoj mi živimo i zašto je onda zapravo neophodno ipak pisati o tim stvarima, ali naravno neophodno na način koji neće stvoriti sada neku statističku potrebu da mi proizvedemo toliko i toliko knjiga na tu i tu temu, jer to onda nikad neće biti dobra nego samo didaktička književnost, ali mislim da pisci sami osjećaju koje su teme koje su dominantne u društvu i još više koje su teme koje su zapravo za društveni mainstream provokativne. Dve stvari tu su si sad otvorio koje su mi zanimljive. Jedna je ti mehanizmi o kojima govoriš, dakle te poluge medijske prevashodno, jel te ta instrumentalizacija društvenih narativa kroz ono vertikalni sistem, dakle od ozgu na dole, je od uvek negde postojala. Nije ni nova, ni ne znam kako posebno kreativno, radikalno drugačija, ali digitalni svet u kojem živimo već koliko 20 i više godina ga je podigao na enti nivo i ta atmosfera u kojoj je sad potpuno destabilizovana tačka poverenja, gde ti sada i kada dobijaš informaciju ti više nemaš, nisi siguran na koji način možda veruješ tom izvoru. Dakle, meni kada daju činjenicu neku istraženu ovakvu ili onakvu, ti više nemaš mehanizam, nemaš aparat na osnovu kojeg možda proveriš da li je to istraživanje, ti sad sumnjaš i u to istraživanje, sumnjaš u ljude koji su radili to istraživanje, sumnjaš u medije koji su ti to istraživanje preneli, sumnjaš u akreditaciju, ne znam, naučnika ili doktora koji su to istraživanje radili, počneš da sumnjaš u sve. Znaš, javlja se te neka vrsta skepse koja je sveobuhvatna i kao tepih pokriva i gubi se nekakav orijentir društveni. Ti više nemaš ni najjednostavnije odluke na dobro i loše, više nisu tako jednostavne. Znaš, na obično da i ne, više nije tako obično da i ne, gore i dole, više nije obično da gore i dole. I mislim da je ta tačka destabilizacije sada snažnija nego ikada pre. Pa mi smo, da, mislim, eto što kažeš, 20 godina, ali to i nije toliko dugo vreme i to omogućava da zapravo i dalje veći broj korisnika digitalnih medija ili ljudi koji naprosto žive u ovoj stvarnosti i doživljavaju na način na koji jedino mogu, a to je velikim delom kroz digitalnu sferu, su zapravo tu stvar dobili u ruke kad su već bili formirani kao pojedinci. Mi smo ušli iz tog srazmerno jednostavnog analognog sveta, mislim da ne treba sad ni suviše pojednostavljivati našu stvarnost od
pre tamo 95. 6. godine do sada i dakle ne snalaze se sa tom novom alatkom. Dakle, mi tek sada dakle, dobijamo generacije tvoje dete, moje dete i tako dalje, koje odrastaju dakle, od nultog trenutka sa, u takvoj stvarnosti koje će možda biti u stanju da se bolje sa njom nose, Mi smo videli čime je ovo rezultiralo, dakle, nekom medijevilizacijom, tipa ljudi veruju u koncepte koji su odbačeni od uvek, ono, mislim, ja sad ponovo iščitavam Herodota, mislim, da. Prosto on se smeje tim stvarima, da. Da je zemlja ravna ploča, da su, dakle, 16 generacija, kako tvrde Grci u tom trenutku, pre sadašnje generacije ljudi bili bogovi, a onda on ode kod Egipćana, ovim navode 130 generacija gde nigde nije bilo bogova, nego su samo bili ljudi koji su oplođavali jedni drugi i tako dalje. Mislim, govorimo dakle o 5. veku pre nove ere, a o ljudima koji govore o kontekstu 2500 godina pre 5. veka, da. Pre nove ere. I u stanju su da o njima razmišljaju na način koji je racionalan, koji je sklon, mislim, blizak savremenom mišljenju. A ti danas imaš idiote sa ono, flat earthers-e i koje kakve ludake i koji su tu, otvoreno. Drugo, svi smo se pojavili odjednom u javnosti. To je ono što je fenomenalno. Znači, ti imaš tog našeg običnog bilo koga koji ne zna ništa ni o čemu, nikad se nije potrudio da bilo šta saznao bilo čemu, ali sedne u gaćama onog ujutru za kompjuter, čačka nosi i spaljuje misli u javnu sferu. Da. I to nikada taj lik do ovog vremena nije imao uopšte mogućnost da radi. Da. I to bi se reklo da je potencijalno fenomenalno. I verovatno u nekoj sagledivoj budućnosti će to možda biti fenomenalno. Kao odnos demokratizacije javnosti. Ono, kao način. Jedan, da, ali trenutno je to jedna krčma. To je trenutno jedna buka, gde onda naravno logoreični, neznalice, samouvereni, budale, to su ljudi koji vladaju. I u tom smislu sam ja pomislio, stvarno, bilo bi fenomenalno kada bi svi javni mediji odlučili da recimo ukinu one prostore za komentare. Jer je to jedna močvara. To je besmislica. To nema nikakvu suštinsku, ničega pozitivnog u sebi. To je samo gomila idiota. I sad verovatno, eto, mogu da zamislim da će ta ista gomila idiota da reaguje. Ali to samo gomila idiota ispoljava sebe. Eto, to samo tome služi. To nije Vox Populi, to nije nikakav glas nekakvih ljudi i to je naročito što je ono meni posebno problematično oslobođeno one najelementarnijih pravila ponašanja koje ipak prirodno funkcionišu na ulici. Ako se susretne s nekim, zaobići ćete se, klimnut ćete glavom jedni drugima, u redu stoji. Mislim, prosto postoji neko normalno ljudsko ponašanje koje je abolirano na online i abolirano posebno u tim donjim predelima interneta gde se nalaze ti prostori za komentar. To jeste istina, to zaista nije Vox Populi. Tu zapravo se najbolje čuju oni koji su najglasniji, a oni su uvek malobrojni, bez obzira da li sad govorimo o, ne znam, sad desnim ili levim ili kojim god narativima, sve jedno. Dakle, uvek je ta ekstremna manjina najglasnija, s jedne strane, i oni izazivaju tu takozvanu lančnu reakciju, a nažalost, tehnologija je takva da ona favorizuje upravo to, zato što to navlači takozvani saobraćaj na sam sadržaj i onda je to način da se proizvede novac. Jer ti bez tog saobraćaja na svojim stranicama koje god da su, ti nemaš određen nivo vidljivosti, bez određenog nivoa vidljivosti ti nemaš oglašivače. Nemaš, ne samo oglašivače, nego i one koji zarađuju od samih pregleda, streamova takozvanih, znači nevezano za oglašivače, neće zarađivati taj novac. I onda ti imaš takozvane guidelines, jel te, znači pravilnike, ukoliko radiš ovo, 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 ovo i ovo, tebe će onda favorizovati ovaj mehanizam i bit ćeš vidljiviji i bit ćeš šta god. Znači. I onda u toj silnoj potrebi da se razlikuju, su se uniformisali. Znači. I, a ta vrsta uniformnosti se onda sama od sebe, sama se sobom hrani i sama se od sebe uvećava. I dublje polarizuje društvo. Znači sad se nalazimo na jednom vrlo, ono, jedno vrlo, znači, ja se sve negde iskreno nadam da smo mi u nekoj infantilnoj fazi
ono spoja čoveka i tehnologije i da još uvijek postoji velika disproporcija, veliki jaz u tome kako naše biće reaguje na to. Ja iskreno mislim da jesmo. Ja mislim da su mi debili koji su stavljeni u raketu. Da, da, da. I koji sad pritiskaju one dugmiće. Znaš, da, generalno. I nadamo se najboljem ishodu. Da. Ima smisla. Ja, druga stvar koju si pomenuo sada skroz da se vratimo sa teme jeste kada si govorio o tematizovanju ono dečak sretne devojčicu, znaš, ili devojčica sretne dečaka, bez šireg tog spoljnog, bez šireg političkog, ne znam, ideološkog konteksta, ukoliko takav kontekst uopšte može postoji. Znači, to je odvojena tema. Recimo sad da se prebacimo na drugi medijum, na primjer kroz film, se desilo nekoliko puta da sam ja naleteo na takve primere koji su me oduvali načisto. Znaš, da je ona prva rečenica iz Ane Karenjine jednostavno ne važi. Znaš, znači da kao da postoji lepota i dramski zaplet i agon i sve u lepim temama koje naizgled nemaju ničega dramatičnog u sebi. I tu mi je dobar primer, recimo Hanekeov film Amor, ja mislim sam ga već pominjao negde u ovom podcastu, u razgovorima s drugim ljudima, jedan od najznačajnijih filmova koji meni ono promenio život, gde ti zapravo naizgled nemaš nikakvu, znaš, nema zapleta koji može da bude zanimljiv. Znači ti uzeo jedan bračni par koji je ono u finalnoj fazi svog života, u dubokoj starosti. Oni su oboje ono akademski profesori, da li klavira ili ne znam šta već. Znači ono, oni su u Pariz, visoka srednja klasa, ono aristokratija neka francuska, dakle nula interesovanja sa klasnog aspekta za njih. Ostvareni ljudi u svojoj dubokoj starosti koji imaju decu sa kojima imaju divan odnos, koji su isto odrasli u divne, obrazovane i bogate ljude, koji imaju opet svoje porodice koje su divne i sve, i oni u devedesetim godinama idu idu tipa u pozorište, idu u pozorište, uživaju u mjuziklima i tako dalje, žive svoj život u ono salonskim gajbama u centru Pariza i znači bukvalno nemaš ni jedan, znači nema ništa zbog čega bi njihova životna priča imala bilo kakvu knjiženu ili umetničku vrednost, i onda oni žive posljednje dane svog života i film se zove Amor, znaš, s time da naravno oni ulaze u tu staračku demenciju i tako dalje. I sad ti kroz dinamiku njihovog odnosa, to su pritom ono spori kadrovi, statični, gde ono jedan kadar traje i oni večeraju, znaš, to, gde se onda pokazuju prvi simptomi demencije staračke, koja posle progresivno ih vodi u smrt, jel te? I ti sediš i pitaš se... Što je ovo gledam, da. Pa da, ima ono kao i bogati plaču, da, znaš, ono što kao... Što je ovo gledam, kao, da. A zapravo... Priča je neverovatna, jer kažem, jedan od najdivnijih filmova koje sam gledao u svom životu. Znaš, to je ono gde meni Haneke je jedan od najvećih reditelja. Da, ja nažalost nisam gledao Amor, tako da ne mogu da sudim, pretpostavljam da, da ima Haneke neku mogućnost da ispriča priču filmskim jezikom koja deluje gotovo nemoguća. Da. U tom smislu, a sad ne znam da li je taj skroviti socijalni kontekst u stvari u toj inverziji, baš to što se rekao, to i bogati plaču. Da. Kao mi sada gledamo kako ti ljudi koji su po svemu privilegovani, da, ipak nisu privilegovani, jer kao sudimo se po, da, konačnom onom, a ne po procesu, jel? A njih sad čekuje jednako bedna smrt kao i bilo koga drugog od nas, i da li mi nalazimo neku vrstu klasnog zadovoljstva u činjenici da i bogati plaču. Jel? Da. Dobro, znaš, tu sad ima i drugi stvari. Ja sam samo izdvojio ovaj jedan mali segment toga, ali postoji ta direktna inverzija, na primjer, samom početku filma, gde ti gledaš u ekran, jel te, ili u platno, i vidiš publiku, ono, pozoriš u njihovu, ali oni zapravo, tako je kadrirano da izgleda kao da oni gledaju tebe. Tebe, da. Znači, ti si u bioskopskoj sali, da, i gledaš ljude koji su u bioskopskoj, odnosno u pozorišnoj sali. Da. I kao, da, nekako plan je takav da kao da gledamo jedni druge. Da, da. I dešava se zapravo neka vrsta transfera, neka vrsta inverzije se dešava u tom trenutku, postavlja se pitanje ko koga tu posmatra. Da, da, da. Znaš, i to traje. Znaš, da. I onda, i to je taj prvi, to odmah sam samo početku, što je prvi odmah trenutak gde si u zonu, uje, znaš, šta se ovde dešava. No, nazad na tebe i na naše teme. Jedna od stvari koje takođe, pored same književnosti i onoga o čemu smo sve do sada govorili, po kojoj si ti meni negde ostao, i kad sam te prvi put zapazio i kad volao sam čitam tvoje kolumne svojevremeno, ne znam li pišeš kolumni dalje, nisam primetio nešto. Ne. Ne, koliko već? Pa zadnji taj stint sam imao za Jutarnji list u Hrvatskoj pre, kad je to bilo? Ne, zadnji je bio za
kako se to zvalo? To je bilo što doba kad su demokrate bile na vlasti. Kako se zvalo ta dnevne novine? Pres? Je li bilo? Ja ne mogu se zvjetiti. Ja to je tako davno sad sve deviš pa da, pojma. Da, sve delo je predavno. Da, ja mislim u presu sam i to je možda bilo 2000, ne znam, 11. 12. Tako nešto, da. 13. nešto tako. Ove, i od tada više ne. Realno, ja sam to stvarno radio iz finansijski, mislim, mora se plaćati. Da. A kao opšte poznato da u književnosti i kad imaš čak i neke uspehe, da novac izostaje, tako da uvek možeš da misliš o tome na neki drugi način. Međutim, ja sam i tada već radio kao urednik, mislim, prvo sam vodio izdavačku kuću Rende, koju sam osnovao, onda sam prešao u zagrebački VBZ, i onda sam iz toga osnovao, to jest pokrenuo festival Krokodila, onda udruženje Krokodil i sve naše aktivnosti, i kada je to nekako uzelo maha, mene to zapravo nekako više interesuje od tog pisanja na silu, uslovno rečeno, što su za mene bile kolumne, jer ti svakog utorka, recimo, moraš da isporučiš taj tekst, trebalo, ne trebalo, a meni nije baš toliko do pisanja u životu da samo sad pišem, jer brzo mi dođe do tačka, ono, pričali smo o šećeru, da baš osjećam kao neki overload i nije mi onda to više uživanje, nego kao samo neki posao, ja bih da meni pisanje u stvari uopšte ne bude posao i to je nešto čemu ja stremim. Za mene je fenomenalno da uopšte nema nikakav uspeh sa pisanjem, nego da to radim zato što, eto, to radim. Kao da. To, tako da ono govim da kad sam mogao da ne pišem kolumne, ja sam prestao da ih pišem. Za razliku od Dežulovića, koji je ono nemilosrdno. ali on je novinar. Mislim, on je fenomenalan, fenomenalan pisac, ali to njegovo novinarstvo je jako literarno i tako dalje, a i te nekoliko romana koje je napisao, knjiga su i zbirke priča su fantastične, ali on je u svojoj suštini novinar. On je i za njega je prirodno da proizvodi tekst na taj način. Ja sam morao da to savladam, to jest da verujem u prvu ruku, da kažem sebi da neću sad 7 dana se maltretirati time, nego onda ti nešto malo misliš, pa ako ti je rok u utorak, ti sedneš u utorak prepodne i cepaš i uveče šalješ. I to mi je poznato, da. Pa da, i onda na kraju kad pogledaš, zaista kad prođe neko vreme, vidiš da nije to ništa toliko lošije nego što bi bilo da si sad ti obsesovao danima oko toga, menjao zareze i tako dalje, što je često ono šta rade ljudi kada pišu te neke veće forme, kao što je roman. Da. Tako da, meni je drago, u stvari, na kraju, meni je to pisanje kolumni pomoglo, u tom smislu da sam malo postao brži i da nisam se bavio tim detaljima toliko više kao nekada i da sam se oslobodio te nesigurnosti, ali kažem, nije to nešto čemu bih ja posvetio ceo život. No. Ali dobro, sve stvari na kraju imaju verovatno svoj prirodan tok, početak i kraj, naš, ništa ne traje večno, pa i ni ovaj život, ni on će da se završi jednom trenutku. Pa kao što Haneke kaže. U tom trenutku kada si ti pisao te kolumne, one su tebi možda bile ono na silu način da zaradiš za ono za svakodnevicu ili tako dalje, za život, jel te? Ali bilo je nas, jel te, mlađih, kojima su te kolumne značile u tom trenutku. Jer ono što se meni najviše dopadalo u tvojim kolumnama jeste način na koji si ti obrađivao svakodnevno. Način, odnosno, ajde sad to kolumne sinoče ti ne bave, ali način na koji si obrađivao svakodnevno u popularnoj kulturi prevashodno, znaš. I onda razotkrivanje ustaljenih matrica, odnosno matrica koje su nam negde, nama, govorimo o sebi u tom trenutku klincu, jel te, u 20. godinama, mlađih generacija, koji su matrice s koje smo mi odrastali uzimali zdravo za gotovo jer su prosto od uvek bile tu. Znači, prosto su od uvek bile tu i to je sad neka vrsta habituacije kao ljudi koji žive pored ono železničkih stanica ili aerodroma, ne čuju više ni avione, ni vozove. I ovi koji ne veruju pa se kupaju u jezeru, kaže ja u to ne verujem, znaš, tako da to je ta vrsta habituacije, jel te? I onda osvetljavanje tog našeg svakodnevnog iz jednog novog ugla, znaš, i razotkrivanje da zapravo postoji jedan ideološki kontekst u svemu tome o kojem možda niste nikada razmišljali. Znaš, i recimo nacionalizam u tom kontekstu u popularnoj kulturi kod nas je nešto što je meni tada, najviše kroz tvoje kolumne, naravno i kroz Dežulovića i druge stvaraoce, jel te, sve nekde, to je nek multifaktorijalan, jel te, ono, efekat, kreiralo tu jednu tačku, ona koja je probila zapravo taj veo nekakav i onda se ta rupa posle prirodno, kako to s materijalima ide, širi se sama i porozivno postane vremenom, ono, 10-15 godina kasnije, evo me sad. Ali čini mi se da hermetičnost koju danas imamo
baš traži jedan takav glas. Mm. Jer ti problemi o kojima si ti govorio još tada, sada su metastazirali. Pa zašto se stvorila ta nova generacija koja je zasnovana na toj iskrivljenoj optici i matrici i duboko veruje u nju i mi to vidimo sada kako zapravo izgleda i to je, ja pretpostavljam da ti govoriš o onim tekstima koji su se bavili tim pitanjem tog nezdravog odnosa sinkretičkog nacionalizma i hip-hopa, recimo. Između ostalog, to je bilo... I uopšte cele hip-hop kulture, jer ti kada vidiš to ko usvaja, dakle, ko vlada zidovima kod nas, ko se bavi grafitima, ono, ljudi koji se lože na strane predsednike, uopšte ljudi koji se lože na predsednike. Da, da. Kako je to loženje na predsednike? Na predsednike. Ili loženje na generale. Da. Iz koje si ti priče? A na stranu što ti generali su, ono, ruke su im do lakata krvave. Da, da. I ti predsednici isti. I baš u onoj meri u kojoj su im ruke do lakata krvave, je to obožavanje sve veće. I taj sinkretizam koji je povezao tu agresivnost 90-ih godina, ubilačku agresivnost 90-ih godina, jedno što je i jedan subkulturu koja je u suštini slobodarska, koja je potekla iz društveno-ekonomski sjebanih predgrađa američkih gradova, etnički izolovanih, gde žive ljudi koji su ili portorikanci ili crnci, dakle druge boje kože u odnosu na beli mainstream, koji govore nešto sami sebi prevashodno, a onda svi zajedno o tom belom mainstreamu, koji uspevaju tu svoju kulturu predgrađa da postave u poziciju dominantne kulturne matrice, ne samo u Americi, nego onda globalno. Ja sam prošao kroz ceo rast hip-hopa živeći u Londonu, recimo, gde je onda odjednom onu scenu vrlo belu englesku, ovi koji su predstavljali, ja kad sam došao tamo 84. 5. godine, to je bilo doba Smitha i tako dalje, a već 85. 6. 7. godine dolaze Public Enemy, dolaze Run DMC, dolaze različite stvari i dovode jednu potpuno drugačiju kulturu u taj kontekst Londona tih godina. I nekako sam ja bio impresioniran time šta može da izađe iz predgrađa i koliku snagu može da dobije, a onda na isti način, ali negativno impresioniran, kakva je moć, dakle, iskrivljenja tih nekih pozitivnih vrednosti u nešto sasvim drugo. I to je ono čega se ja najviše plašim ovde kod nas, načina na koji se zloupotrebljavaju dobri procesi i koriste, dakle, da bi se promovisale negativne ideje i negativne tendencije. Mene to prvi put prenulo kada je to, kada su desničari počeli da nose ono, ne, zaboravim se, nije bitno, da. Ali eto. Da, da. To je, ali ti s druge strane recimo dolaziš iz panka zapravo, ti si bio član jedne od prvih punk grupa na prostoru bivše Jugoslavije, čini mi se čak. Pa, pazi, i u Beogradu svakako. Da, Beograd je, to, punk je dolazio kod nas postepeno i nekako se širio, kada bi se sad napravila ona neka animacija, da, to bi tačno išlo onako kad sa zapada ulazi u Sloveniju, pa onda se odande proširuje na Istru i Kvarner, pa onda lagano ovako sa druge strane preko Zagorja prema Zagrebu, pa onda odlazi ka Beogradu i onda ovamo sve drugdje i to traje neko vreme. Tako da tebi je zapravo ona prva scena, Bulldogi, Ljubljanski psi, Pankrti, to je zaista već 77. rana 78. godina, što je već pomalo kasno za ono ubrzano samoubilački, onaj princip panka koji 76. 77. već je bilo kasno za bilo šta. I mi smo svi imali osjećaj jednog zakašnjenja, zapravo, ali u Beogradu mi realno smo, dakle, ovako, bio onaj punk maskembal u novembru 1979. godine, kada su Canetu polomili vilicu. Polomili vilicu, ne znam za... Pa oni pipsom nešto, onim za sprejem za insekte, nešto prsko publiku i deo publike nije mislije to zabavno. I onda su mu polomili vilicu. Pips za seljaci, nešto je tako bilo. Ali onda mi smo negde tamo krajem 79. na prelazu iz 79. u 80. Dakle, krenuli da se formiramo u bend, Rosa, Loka, ja i tako dalje. Stvorila se neka ekipa, već je postojala jedna punk ekipa u gradu. I tad nastaje ta prva scena. Tako da od početka 1980. godine postoji neka scena u Beogradu. Da, to je urbana gerila. Pa bili smo Defektni. Pankrete, pa to, oni su kasnije došli.
bili smo pankreteni, onda smo se nazvali Urbana Gerila. Ove, i onda je tu bilo još nekoliko bendova, ne znam, Krvna Zrnca, Pasta Zizi i tako nekoliko, onda su Loka izašao iz Urbane Gerile, onda je osnova defektno efektne i to je krenulo da se događa. Mi smo negde od proleća 1980. godine krenuli dosta redovno da nastupamo onoliko koliko se zapravo uopšte moglo. Da. Ove, u to vreme je bilo samo nekoliko mesta gde si u stvari mogao da sviraš. Ove, i mi smo već sledeće godine hteli da radimo nešto drugo, jer nekako smo sami sebe zarobili tim notorno punk kao zvukom, a slušali smo u stvari već neke druge stvari. Mm. Tad već 79. godine počinje baš onaj post-punk da se dešava u fenomenalnom obliku. Gang of Four objavljuju Entertainment, prvi album Public Image, mislim stvarno se pojavljaju fenomenalne stvari, a sad ti nešto prštiš neka tri akorda, a ti vidiš da su u stvari ljudi već ostavili taj fake primitivizam punka i rekli, ali mi ipak razumemo jedan širi kontekst i znamo odakle ovo što radimo proističe i želimo da zapravo na neki način to istražujemo. Tako da smo mi onda poželjeli isto da se bavimo malo avangardnijim nekako zvukom. Da, e sada, ono što je u to vreme taj punk nosio kao nekakav kontrakulturni ideološki element sa sobom i način na koji ste ga zapravo vi nosili, zanimljivo je kako se taj ideološki element, i nazovemo ga i kontrakulturni u tom trenutku svakako, barem u odnosu na društvo, jer ono je uvek relaciono. Dakle, ne stoji samo za sebe, nego mora da bude u odnosu na nešto što je dominantna kulturna matrica u društvu. U tom trenutku mi govorimo, ne znam, samoupravnom socijalizmu tada ovde. I onda imaš punk unutar samoupravnom socijalizmu. To je jedan vrlo zanimljiv spoj. Jedan ideološki čeoni sukob. Sudar. I onda vidiš ako, recimo, žanrovski se stvari menjaju, otpadaju, dolazi novo. Naš punk je ustupio mesto hip-hopu, paralelno sa hip-hopom se javlja ono elektronska muzika, jel te, krajem 80-ih, početkom 90-ih, koja opet stvara svoju neku novu rave kulturu, koja opet podsjećala dosta na decu cveća i na ceo taj rave kultura je podsjećala jako puno na taj hippie pokret u svojim nekim ono konstitutivnim elementima. Ali onda vidiš na koji se onda način ti ideološki elementi prenose sada u novo. I kako se oni peru nekako kroz vreme i dolazi do ispiranja i onda upotrebljavanja tih elemenata kao stilskih odrednica. Mm. One prestaju da budu vrednosne i normativne, to jest one postaju deskriptivne. Mm. To smo više puta pominjali, ono, naš Ramones majica se kupuje u Zari za 1000 dinara, naš, nema. Sad sam baš pomislio na to, da, ono, devojke ispegane kose na štiklama i Ramones majici, da, bez ikakvog znanja zapravo šta nosi. Da, sad to više nema nikakvu vrednost. Tako su se na neki način i 90. romantizovale i oprele kroz neke te stilske odrednice, gde sada ti imaš jedan potpuno novi... Govoriš sad o našim 90-im. Našim 90-im, da, pošto recimo to kada su neki komercijalni brendovi imali taj retro kao revival modnih brendova 90-ih, ovde su imali ogroman problem, jer kao kako sada da Nike patike iz 90-ih imaju retro 90s, što je svuda u svetu strava, a kod nas potpuno drugi kontekst da ga prikažu, ali mislim da su uspeli. Da. Jer su se same 90-te oprale kod nas na neki način. I sada ti imaš tu sliku jednu, pošto si ti fizički prisutan kroz svu tu evoluciju, dakle sliku tog ideološkog pranja i onda upotrebljivanja tih ideoloških elemenata kao deskriptivnih odrednica na koje se onda kalemi novoj ideološki kontekst. I onda on sad deluje potpuno prirodno, iako tebi koji si bio svedok toga pre ne znam koliko godina, deluje potpuno nenormalno i ne možeš da veruješ da ljudi to ne primećuju. Hmm. Ali dobro, ali mislim prosto deo cele hipsterskog pogleda na svet je zapravo, kao kažem, stil bez konteksta. Hmm. Forma, da, i bez ičega. I onda i ta Ramones majica potpuno je nebitno šta ona što kaže. To je sad samo jedna deskriptivna stvar ili estetička neka, da, stvar, neki krug sa nekim slovima, bez ikakvog značenja.
a punk je bio sav u značenjima, ovaj, i veći deo tih kultura koje spominješ, koje su ipak kroz subkulture se smenjivale u nekom dosta ujednačenom ritmu, nekako na svakih 10 godina je dolazila po jedna nova potpuno kultura, pa jel, ti tamo krajem 50-ih imaš ono rock and roll i Teddy Boyse, od polovina 60-ih, 60-ih hipike, polovina 70-ih, 70-te punkere, onda tehnokulturu, elektronsku kulturu i sve ima svoju drogu, svoj kroj pantalona, svoju frizuru, svoj način mišljenja, svoju ideologiju, šta god. Ali od 90-ih na ovamo, dakle, dolazi do nekog raspršivanja i na neki način ti kada gledaš tu scenu 90-ih, sad opet govorimo o globalnim 90-ima, ne o našim, jer kod nas su ipak eto vladala ta neka drugačija pravila, to se u jednom momentu činilo fenomenalni. Mogu se sviraš bilo šta, mogu se nosiš bilo koju dužinu kose, mogu se da imaš, da misliš bilo šta o bilo čemu. Ako ti sa dosta uverenja to plasiraš, to je moglo nekako da prođe. A onda u 2000-im nekako se sve ispumpalo i neko je ostala samo ta ljuštora. Meni se čini i onda to tu muziku čini onako neinteresantno. Recimo, ja sam sad jedva dočekao da Nora hoće da gleda MTV, jer ono teror, mislim, čerka moja koja ima 3 godine, jer ono teror dečih sadržaja, znaš, ti si ono, koliko puta mogu da otpevam ovu pesmicu. Da, vrlo mi je dobro. Da, pa da. I sada ona hoće ga da MTV, ali mislim, meni se ne gleda. Mislim, jer to toliko sranje zapravo, da, objektivno, znaš, i to. I naravno, mislim, tu sad postoji jako mnogo dobrih stvari se dešavaju i dalje, ali ti ih tražiš negde drugde. Ali ono što plasira muzički mainstream je zapravo ono blisko nekoj šupljoj, to čak nije ni katastrofa, da, jer je toliko šuplje da nema čime da te udari u glavu, mislim, kako da kažem. Međutim, za nas je punk bio jako, jako važan i ja na neki način sam zapravo doživotno zahvalan što se to pojavilo otprilike u tačno neko vreme kad sam ja mogao to da percipiram, znači ja sam imao 11, 12, 13, 14 godina i mene je to uhvatilo tačno u trenutku kad sam ja zapravo, a da nisam ni bio svestan toga, tragao za nečim zašto ću se ščepati, jer sam izlazio već iz tog roditeljskog konteksta, nisam već bio ta vrsta deteta, hteo sam da se otisnem i taj, ako ikada u životu, a ono tada ti je potreban neki grupni identitet koji ćeš prihvatiti kao svoj. I onda se pojavio punk, a punkeri nekako su bili prozelitistički, jel, zašto mi se čini da nisam dobro rekao to reći, prozelitski, nastrojeni u smislu da su stalno promovisali stvari do kojih je njima bilo stalo. I onda ako si ti čitao intervju sa, ne znam, Joe Stramerom iz Clasha, on bi spomenuo od Marksa do Orvela, do, ne znam, Paklene pomoranđe, do bilo čega, i ti si bio zvonu, aha, Paklene pomoranđa, i onda je to tebe vuklo na jednu vrstu kulturnog putovanja. Jer si onda otkrio s jedne strane film, sa druge strane knjigu, ako si otkrio film, onda si otkrio Malcolma McDowella, onda si, ako si išao dalje kroz Malcolma McDowella, onda si mogao da vidiš filmove Lindsay Andersona i onda ceo britanski crni talas iz 60. godina, ako si išao kroz knjigu, onda si, mislim, prosto imao si načine da ti te niti raspetljavaš i da rešavaš to, i za mene to bilo jako, jako uzbudljivo. I mene to nije odvelo samo dalje kroz muziku, nego me odvelo i kroz književnost, i kroz film, i kroz različite druge stvari. Ja sam shvatio, postoji ta jedna fenomenalna, meni senzibilitetski bliska stvar, koja se prostire, koja nije samo pitanje trenutka i nečega što se stvara sada, nego da ja onda mogu da nađem ljude sa kojima se razumem, čak i ako je to jednosmeran odnos, koji su od pre 6-7 vekova. I onda čitaš i Rablea, i čitaš i bilo koga. I nalaziš sebi bliske ljude iz čitave planete i svih vremena. Evo sad, to je to kulturno raslojavanje zapravo u kojem mi onda moramo da govorimo o kulturi u Velikoj Americi kao deskriptivnom, a ne normativnom pojmu, gde ono, da, mi se kulturno raslojavamo na osnovu onih elemenata kojima gravitiramo i koji nas na neki način identitetski određuju, ali to s druge strane ne znači da smo bolji ili lošiji od onih drugih, nego se samo prosto na neki način razlikujemo. Ono što jeste problem jeste što u našem kontekstu društvenom se ubrizgao, jel te, taj normativni element koji onda ide nekako, kako bih to rekao, ne kumulativno, nego kao neki skup unapred datih vrednosti koji onda tebe određuju, znaš. I kod nas je recimo nacionalizam u velikoj meri postao to. Znači, on je upumpan svuda i
toliko je casual, što bi rekli, da se on nekako podrazumevao. Ne, sad zaboravimo hip-hop. Ali možda da kaže, da. Nije casual, histeričan je. Da. Histeričan je, nasilan je, totalitarizujući je, ne da ljudima da dišu, postoji jedna potreba tog nacionalističkog dela našeg društva, koji zauzima jako, jako velik prostor, da istisne sve iz njega. Tako je. Sve iz njega. Ali znači, to je kada stojiš s polja i posmatraš ga. Kada stojiš unutra... Ja ne znam gde je tu unutra, ja sam unutra. Mislim, ja živim ovde. Govorim, ideološki posmatraš s polja. Kada se ti nalaziš, znaš, kada ti imaš, recimo, kada odrastaš u jednom kraju, u kojem si sa svojim drugarima, drugaricama u jednoj školi, u jednom ovakvom onakom, to je toliko sveobuhvatno. To je kao ona riba što ide kroz okean i sreće druge ribe i pita ih, jel znate gde je okean? Znaš, kao, ne shvatajući da se nalazi u vodi, ono, da staje voda, već živi u njoj. E, na taj način nekde, znaš, znači, toliko je sve prisutan da ga ni ne vide više. Ali ti ipak, ja ne vidim, to su načini da mi na neki način opravdamo to, ali ovaj, čekaj malo, svi mi, evo, kao što smo juče pričali, znači, imamo tu mogućnost, ako nijedna generacija pre nas nije imala i tako hiljadama godina u prošlost, ono mi danas imamo, da živiš u tom globalizovanom svetu, da odeš online, i da možeš da prisustuješ bilo kojoj komunikaciji koja se odvija globalno. Bilo to koje. Je čak samo i ako ne razumeš jebeni engleski jezik, ako si toliko govedo, imaš ono translate neki bilo kakav, pa ćeš čitati u nekom kljakavom obliku neki Google translate, ali moći ćeš da ga razumeš. Dakle, nema opravdanja izuzev intelektualne lenjosti za bilo koji parohijalizam. Nema opravdanja. Da. Problem je samo u tome. Znači, tu se nacionalisti, flat earthers i oni antivakseri, ni u čemu ne razlikuju. Često na kraju to su tri identiteta jedne iste osobe. To se vidi i po tim grafitima tamo pod Orčulu. Ista ruka piše hvalospeve Ratku Mladiću, antivakserska sranja i neke druge gluposti. Isti čovek. Ovaj, ali, hoću kažem, dakle, jedino te intelektualna lenjost, ili zaista moram to da kažem, nemanje nekih određenih kapaciteta, sprečava da se oslobodiš tih parohijalizama. Mislim da se naš pogled na to razlikuje u jednom delu, znači imamo isto zaključivanje, samo mislim da smo drugačijim putevima stigli do njega. Znači. Ja iskreno mislim da poznavajući trenutno prilike kakve jesu, živeći od toga što sam prisutan online i tako dalje, znam kako izlaboriti se, doći do nove publike i tako dalje. Mehanizmi sa kojima se ti mladi prevashodno suočavaju su vrlo zajebani, znaš, i vrlo su monstruozno moćni. I nisam siguran koliko oni imaju šansi u tom pogledu i koliko je to zapravo širi sistemski problem sa kojim treba da se uhvatimo u koštac. Jer nominalno, da, na papiru, crno na belo, imaš mogućnost da vidiš na internetu, ali verovatnoće da ćeš zapravo videti nije tako velika. Znaš, sada ne ponavljamo u krug tu milion puta sažvakanu priču, ali ti algoritmi, ti mehanizmi na osnovu onoga što si video, što si lajkovao, što si šerovao, ti nudi sadržaj za koji se pretpostavlja da će ti se svideti. Znaš, i pronalaženje nove vrste sadržaja iziskuje jednu vrstu truda koji nije lako uložiti, jednu vrstu prepoznavanja koju nije lako osvestiti. Dobro, evo ovako. I jednu vrstu sučeljavanja mišljenja. Okay. Na koju nismo naviknuti. Dobro, znači ovako, ja sam odrastao rođen u zrelo doba samoupravnog socijalističkog sistema, dakle, koje postoje u Jugoslaviji, koji je imao i svoje dobre i loše strane, ljudi često idealizuju i glorifikuju to vreme ili ga potpuno odbacuju, mislim da je, naravno zvuči kao krajnji kliša, ali u ovom slučaju zaista to jeste da je istina tu negde u nekoj sredini. Ali ono što je odlikovalo taj sistem jeste da je hteo da kontroliše, dakle, sve aspekte stvarnosti u onoj meri u kojoj je mogao. Istina. Znači, nisi tako lako dolazio do određenih informacija, imao si samo dva kanala, televizijska koja su oba bila državna, nekoliko radiostanica koje su takođe sve listom bile državne, sve izdavačke kuće su bile državne, sve, apsolutno. Postojala ona takozvana mala privreda, da si ti mogu da imaš tamo u gradiću Peyton neku obućarsku radnju. Eto, i to, na to se svodilo. Mi smo bili klinci u tom sistemu, u školi si imao redovan predmet marksizam, u osnovnoj školi su ti davali zastavice, pa si izlazio da mašeš Titu kada prolazi negde na putu do novih fake izbora ili
25. maja na stadion JNA da pušta Belu Golubicu, a da mu cela nacija ovaj, tamo pleše u onom kineskom stilu kao i slavi ga i tako dalje. I sve je to bilo prilično bespokojavajuće ako si tinejdžer u tom sistemu, jer vrlo u neposrednoj toj blizini si imao neke druge primere. Mislim, imamo si tu zapadnu Nemačku koja je pulsirala sa nekim drugačijim duhom, da ne govorim Engleska ili Amerika i tako dalje, i to su bile neke stvari koje su nas impresionirale, odatle su dolazile te subkulture koje su za nas bili interesantne, prevashodno ono što se formiralo kroz rock and roll. Mi smo odlazili na jedan kiosk u centru grada, u onom podzemnom prolazu na Terazijama, gde si mogao da kupiš, ali mi nismo imao pare, New Musical Express i Melody Maker, koje su bile ovaj, engleske muzička štampa ovaj, tog vremena, ali je taj čovek koji radio za kioskom bio dovoljno blagonaklon prema nama, pa nam je davao da ih listamo. Aha. I onda su mi gledali šta se dešava od koncerata tamo, pa onda odemo do najsitnijih nekih pubova gde sviraju tada neki bendovi do kojih je nama bilo stalo. Hoćemo kažem, imali smo potrebu da nešto saznajemo. To saznavanje nije dolazilo lako, niko nam to nije tako široko grudo nudio, nego smo se mi bavili time da nešto od svega toga saznamo. Zato ću se opet vratiti na tu ideju intelektualne lenjosti. Mm. Pa šta ako ti neki ritam nudi neki sadržaj. Mislim, ne mogu uopšte to da razumijem. Zašto bi ga ti konzumirao? I meni je taj socijalističko samopredni algoritam nudio sadržaj marksizma, ali mene to nije palilo. Jeste, ali znaš... I nisam uopšte želao. Mislim, uopšte neću da... Ne znam kako kažem, jer ovako, ja imam sina koji ima 33 godine, imam čerku koji ima 27 godine, imam sad čerku koji ima 3 godine, imam unuku koji ima 5 godina. Znači, ja gledam punopravno odrastanje svih tih generacija. Da. Znači, nisam naivan u tom smislu. I vidim šta se zapravo događa. I naravno da postoji teror tog jednog konkretnog mišljenja. Zato ti kažem da je to jedan istiskujući impuls koji ne da da bilo šta drugo postoji. To počinje da se dešava sa tinejdžerima, naročito dečacima, već od tamo 13-14 godine. Ako je situacija u porodici, vrednosti koje se promovišu u porodici se razlikuju od vrednosti koje su prihvaćene kao mainstream u zemlji, vrlo brzo će to dete početi da osjeća neprijatnost prema tome šta mama i tata. Jer ako mama i tata kažu, potpuno je okej da ti raspolažeš svojom seksualnošću, recimo, u jednom vrlo dualističkom, prilično heteronormativnom ovaj, svetu, gde se zna šta je belo, šta je crno, šta je pozitivno, šta je negativno, ko je heteroseksualno, ko nije, će to zamrznuti tog tinejdžera. On će morati da uloži jako mnogo napora da uspostavi komunikaciju sa svojom neposrednom okolinom. Jer odmah već u tom parkiću, gde on izlazi kao 13-godišnjak, postoji 15-godišnjak koji promoviše neke određene politike. Tako je, da. I to je ono što je jako interesantno. Zašto ljudi žele da se bave promovisanjem tog društva? Zašto se oni uzimaju na sebe da budu glasnogovornici nekih vrednosti kojih vuče za uši? Zašto? Ja ne mogu, pa ne znam, ja ne mogu verujem u tu ideju. Recimo, kod nas svako optužuje da radi za sendvič. Da. Svako misli da je neko potkupljen. Pa to bi bilo fenomenalno. To bi bilo toliko lako, jer ga onda ti samo potkupljiš sa nešto malo više. Daš mu dva sendviča. Da, i onda on ide radine. Ne, ljudi to radi iz dubokog uverenja. Ovo što ostavlja mladića po zidovima, što crta slovo Z, on zaista duboko veruje. Ja vidim ono, kakva budala piše grafite na ruskom, ono, sad po gradu. Pa to stvarno treba da si previše jadan da bi takve stvari radio, ali ljudi to rade. Zašto rade iz nekog dubokog uverenja? Zašto misle da je to njihova uloga, uloga na ovom svetu? I to je ono što je meni u svemu tome tužno i zašto ja ne nalazim neke jasne odgovore, jer meni zapravo nije jasno zašto od svega toga što ti je ponuđeno si ti odlučio da se opredeliš baš za to. E, pa o tome pokušavam da, to pokušavam ja da komuniciram, upravo to. Dakle, vidim da stvari jesu takve, ali pokušavam da proniknem u genezu kako je do toga došlo, znaš. I nisam siguran da imam tačan odgovor, daleko od toga. Ali ono što mi deluje negde da je na dobrom tragu, potencijalno, jel te, jeste, s jedne strane imaš tu normatizaciju svih tih narativa, što je kroz sistem, kroz državu, kroz ono istorijski revizionizam, kroz obrazovni sistem, kroz ovo, kroz ono i tako dalje. Jel te? Znači, to je tema koja nam je vrlo dobro poznata. S druge strane, imaš jedno duboko siromašenje društva. Znači, intelektualno, i zdravstveno, i finansijski, i na svim nivoima, što već decenijama traje unazad. Što znači da, da smo mi stvorili generaciju ljudi koji su takvi, koji su onda dorodili svoju decu, pa onda imamo onu treću generaciju već gde oni su dobili svoju decu i to je sad već jedan sistem toliko duboko ukorenjen, znaš, da je on postao opšte mesto.
On je prosto postao nešto što to je ona voda koju riba ne može da vidi. Mm. Na to mislim. S druge strane, globalni trendovi, jel te, nastavljaju tu jednu poziciju ono neprivilegovanog društva, gde se sad doživlja to ono američki imperializam, zapadni kapitalizam, pozni kapitalizam i tako dalje, i onda su oni svi anti, jel te, ono antiimperialistički, anti ovakvi, anti onakvi, gde onda to svoje, što im je jedino poznato, doživljavaju kao otpor u odnosu na ono. I onda paradoksalno tome, ti doživljavaš to da sad, ono zvuči grozno, nacionalizam postaje punk. Znači u tom nekom potpuno sumanutom kontekstu, jednom svetu koji, gde on postaje navodno, ti si sada time drugačiji. Ti si sad, i ono što je, i oni, onda oni sebe tu doživljavaju kao manjinu. Znači biti nacionalisti, oni iskreno i duboko veruju da su manjina. Da su manjina, da smo mi, šta god mi bili u tom kontekstu, neophodan ti je drugi jer sam za sebe ne da. Postojiš. Mi smo njima mainstream kojima je ispran mozak. Znači sada, što si dublje u tome, to više, to je onaj čovjek iz jezera. Ne verujem ja u to. Razumeš? I sada, a onda kada krećeš od malih nogu, time podstaknu celokupni društvo, sad tu primaš ono, identitet, pripadnost i tako dalje. Naravno, ništa nije apsolutistički, generalno ne možeš ti tim tepihom da pokriješ celokupno društvo. Uvek se vide klinci koji su ono, zapravo to, pružaju taju vrstu otpora. Znaš, iskoračuju svesno u tu vrstu društvene nelagodnosti, sukobljavaju se sa svetom u kojem žive. Ima ih, ali su manjina, strahovita manjina, nevidljivi su. Ali njih doživljavaju kao većinu, jer oni uglavnom te stvari koje uzimaju, uzimaju upravo s tih nekih interneta i s tih nekih opet zapadnih sistema, gde su opet tamo neki ljudi koji nešto, ne znam, pametno govore, i onda vidi ga, slušaš ove Amerikance, slušaš one, a s druge strane ima isto tako potpuno jednako nesmeta da slušaju iste te Amerikance samo sa drugog spektra. Jer ih automatski prisvajaju kao, i to je toliko šizofreno, da ni ja ne razumem, znaš, ni ja ne razumem, ali tu je čovjek, prisutno je. Prisutno je, prisutno je. I neverovatno je da ceo svet, to nije sad lokalni problem ovde nas, Srba ili koga god, skreće desno. Ti imaš to jako skretanje, znaš, evo, pogledaj Mađarsku, pogledaj Poljsku, pogledaj Britaniju, pogledaj Ameriku, pogledaj koga god. Svi jako skreću. Da, naravno, postoji taj strah, nešto kao sve se trese i živimo u tom nesolidnom svetu i ljudi se hvataju za neke stvari koje su nesumnjive, a one su po pravilu te razliku, neke lokalne da, vrednosti. A za razliku od samoupravnog socijalizma, postoji iluzija da nema represije. Znaš, ovde si ti bio, brukno direktno, bila je benevolentna diktatura, ali dalje diktatura. Da, ali ovde se sad diktatura nešto, kao da se ne vidi diktatura. Ovde kao da se ne vidi diktatura. Kao da je nevidljiva. Imaš internet, imaš pristup YouTube-u, pa kao nema diktature. Ne znam, ne znam. Da, imaš kao chip flights, pa i u stvari možda sad više i nemaš, ali kao imao si pa možeš za 15 evra pa imaš, da odeš negde imaš i tako Airbnb, dalje. Imaš ovo. Airbnb, nemaš kao vizni režim. To. I tako dalje. Ali to naravno ne pomeni. Mislim, ja mislim da glavni glavna alatka i najfenomenalnija alatka koju je nacionalizam ovde razvio do nesuđenih granica je autoviktimizacija. Da oni, to što si rekao, uvek se nastupa iz pozicije žrtve, dok taj izmaštani neprijatelj ne bude potpuno sravnjen sa zemljom. I to je ono kako recimo na različitim nivoima, čak i to način na koji je Zapad postao pežorativni termin je meni fenomenal. Recimo, kako ovi kroz te svoje medije, šta su oni radili sa onim žutima, da ljudi su čak i posle na kraju zaboravili ko su ti zapravo žuti. Samo su žuti. Uopšte ne znam, neki žuti nam nešto rade. Uopšte ne znam ko je to u pitanju. Đilasovci. Znaš, ono, te stvari i onda to neprestano ponavljanje rezultira time. Međutim, meni je nova doza gorčine zaista se, sformirala sa početkom ruske agresije na Ukrajinu, jer bih ja sve to još i mogao nekako da spakujem i povežem u neku logičku celinu, ali šta to učini tebi da na kraju postaneš branitelj Putina ili ljudi koji direktno napadaju jednu drugu zemlju, recimo eto to je meni jako, jako interesantno. Iako i to ima svoju genezu i nije počelo sada i mi znamo da se tipa ona proizvodnja onog obožavanja Putina u formi turističkih proizvoda
ovaj dešava već dugo, da dugo, u Knez Mihajlovoj je ulici ili ispred hrama Svetog Save i tako dalje, ti kupuješ majice koje veličaju neke strane predsednike. I onda da se iskoristim jednim terminom koji zaista organski ne podnosim i mislim da je suštinski, lingvistički, nelogičan i glup, ali ga svi razumemo, a to su oni autošovinisti, a kako postoji autošovinizam na delu, eto ga, jel? Ovaj. Da, to je, mislim, znaš, veoma je čudno i to sam, mislim, pričao da li je sa Dežulovićem i s kim god, ovaj, više puta je to pominjeno, postoji ta apsolutizacija, jel te, znaš, tih narativa, jer s jedne strane, ovaj, ta blizina ruskoj kulturi je za mene jedna vrsta kulturnog bogatstva s jedne strane, ali način na koji se ono instrumentalizuje... Nema od nas blizine ruskoj, pa ne, mislim, kulturi. Govorim na način na koji, ono, koji smo mi, ono, kroz jezik, kroz školu, kroz ovo, kroz ono, upoznavali se sa književnim delima, sa filmom. Mi smo se upoznavali sa književnim delima i filmom, ne, ne. Mi smo, recimo, Želimir Žilnik kaže da je za njihovu generaciju 60. godina, dakle, mi smo 1948. dakle, imali taj break sa Staljinom i uspostavili smo svoj nezavistan sistem koji nije imao nikakve veze sa Varšavskim paktom i tim istočnim blokom kojim su pripadale druge komunističke zemlje. I to je bio deo našeg ponosa. Mi smo se ponosili činjenicom da su ovde plate mnogo veće nego u drugim socijalističkim zemljama, da je zemlja neuporedivo otvorenija i sa jedne i sa druge strane, nam su bile potrebne vize za Španiju koja je imala fašistički režim i za Sjedinjene Američke Države. Ostatak sveta je bio za nas vrlo, vrlo slobodan i bili smo dobrodošli. Mi smo bili pomalo siromašni rođaci zapadnih zemalja, ali smo se osjećali omoćeni u odnosu na istočne zemlje. I to je ona ideja onoga nešto između, da smo mi ni ovo, ni ono, i mi smo neki, dakle, taj jugoistok Evrope, nešto zasebno i sebi samo skoro. Znači, naš odnos prema Rusima je bio takav da je 48. godine, kada je došlo do tog prekida sa socijalističkim blokom, bukvalno preko noći je repertoar u bioskopima bio zamenjen i ruske filmove koji su veličali sovjetsku armiju, crvenu armiju koja se bori oslobađa Evropu u drugom svjetskom ratu su zamenili američki filmovi sa detektivskom i western tematikom i tako dalje. Ove, i Žilnik kaže 60. godina, njima je bio mnogo veći izazov da dođu do određenih sovjetskih reditelja koji su ih interesovali nego do zapadnih reditelja, konkretno američkih, naroče to, koji su bili sve prisutni i bili su svuda. Tako da to uopšte ne stoji. Postoji jedan mit Rusije koji nastaje tamo negde od početka parlamentarizma u Srbiji, od 870. godina, koji koincidira sa izgradnjom železnice kroz Srbiju, koja nikada nije bila završena, koja se radi najpre kroz francuski kapital, onda delimično kroz nemački. I tada Nikola Pašić i dominantni političari tog vremena, dakle, uspostavljaju Rusiju kao neku vrstu kontrateže tom što su oni smatrali za narušavanje tog domaćinskog sistema koje je postao u Srbiji, jer je postao paranoični strah od železnice koja će kao unakaziti Srbiju, iako je bilo opšte poznato da je železnica uglavnom predstavljala put ka progresu i da kuda je prošla železnička pruga, da je to značilo jedno uklapanje u jednu široku mrežu koja je bila u ovom kontekstu našeg kontinenta evropska, i jedno otvaranje ka nekim mogućnostima koje nisu postojale ranije. To je ono čega su se ti političari bojali opet iz tog nekog inherentnog parohijalizma kojima smo mi jako skloni. Dakle, mi, da bismo odbranili svoje pravo na parohijalnu izolovanost, mi izmišljamo velikog brata Rusiju, koji nema nikakve veze ni sa takvom konkretnom Rusijom, ni danas, niti ikada ranije, i onda se razmahujemo tom Rusijom u odnosu na taj neki opet zli zapad koji smo takođe izmaštali. To ima svoju jako dugu tradiciju koja sa prekidima određenim, koji su imali veze sa određenim političkim, društveno-političkim trenucima, ovaj traje zapravo, eto, punih 150 godina. I eto, upravo si sebi objasnio otkud... Ali ona nema nikakve veze sa proizvodima ruske kulture ili čak sa ruskom interesom, čak nema ni veze ni sa ruskim interesima na Balkanu, niti sa našim odnosom prema tim interesima na ovom. To je jedna, kao kažem, potreba za zaštitom velikog brata, jedno priznanje nesnađenosti u globalizovanom svetu, gde ti uopšte ne umeš da nađeš ni jedan pozitivan način na koji ćeš se ophoditi prema
neophodnim partnerima koji su prevashodno neposredno okruženje, sa kojima mi svi listom sada da idemo od jedne do druge zemlje u okruženju, mi imamo duboko problematične odnose koje se nikada ni jednom nismo potrudili da rešimo, a onda sa nekim širim kontekstom, eto ako ćeš, želiš da ideš baš u koncentričnim krugovima, vidjet ćeš da nigde mi ne nalazimo nikakav način da komuniciramo sa tim svetom normalno, dok ne dođemo do nekog petog, šestog kruga i zahvatimo tu mitsku Rusiju koja sa nama konkretno nema zapravo nikakve veze. I to je taj naš problem, to je ono u čemu se mi vrtimo, to je sad taj naš vortex, kako bi se reklo, vrtlog, u kome se mi nalazimo. Jeste, pa da, upravo ono što sam ja želeo da kažem jeste da ta blizina kulture, znači govorim jezički, identitetski na nekim nivoima, znači kada čitamo mi naš, neke ruske pisce na primjer ili gledamo ruski film, negde jednostavnije komunicira, znaš, manje krčimo šumu do razumevanja brojnih konteksta. Pa čekaj, ali mi još manje krčimo šumu, recimo, ako komuniciramo sa hrvatskom kulturom. Da, ne, mislim da ne govorimo o istim stvarima. Samo hoću da kažem na koji način... Ja ne mislim da si u pravu. Znaš, okej. Nisam siguran da je u tom pitanju. Da. Ja mislim da je stvoren jedan mit... Ne, koji se iz različitih političkih potreba perpetuirao suviše dugo i da ljudi jednostavno ne mogu da formiraju otklon sprem tog mita. I da ne misliš da sam ja potpao po taj mit? Pa ne mislim da ti to misliš. Da. Ali kakav je to Zapad kao neko strano telo ovde? Ja to ne razumem. Pa čekaj, mi smo u suštini... Zašto? Mi, recimo, ja ovako, mi imamo, mi, znači, udruženje Krka, imamo rezidenciju za pisce koja je aktivno već koju 14. 13. godinu, ne, malo sam pretrao, ali od 2012. 10 godina. I bilo je jedno 150 pisaca iz 20 i nešto zemalja. Ono što je interesantno, ako se izuzmu regionalni pisci, kojih nije bilo malo, ali makar polovina su bili ovi pravi stranci, pa jedno 95% njih nikad uopšte nije bilo ovde. I oni su dolazili u jedno egzotičan prostor za njih, što je za nas dosta onako kao neki eye-opener, jer mi ne vidimo tu tamu u kojoj se nalazimo, ali ona je mnogo vidljivija gledano sa druge strane. Onda, šta je bilo interesantno, da je njima ovde bilo super i uvek interesantno, viđali su, sve su uvideli, jasno im je, to su ipak, da kažem, prosvetljeni gosti Beograda, ljudi koji se bave pisanjem i tako dalje, ali im i dalje Beograd ostavio kao dobar, interesantan utisak. Ali meni je uvek bilo veliko uživanje, pošto se mi nalazimo tamo u Karađorđevoj ulici, da ih dovedem tamo ili na Kalemegdan ili kod nas u Krokodil i onda da im objasnim tu dinamiku dve strane reke i mesta gde zapravo postoji taj šav između tih kultura, od kojih je jedna ipak istočna, a druga je zapadna, jel? I da grad Beograd ima puno pravo, kao što se proširio na obe strane reke, da opkorači i jednu i drugu stvar, i da su ta dva identiteta jednako važna za nas, i da su one načine na koje se one reflektuju u različite stvari kojima se mi koristimo, takođe jednako važni za nas. Postoje prostori na kojima oni funkcionišu nekonfliktno. Recimo, konkretan dobar primer je bilo koji jelovnik u bilo kojoj kafani kod nas. Gde ćeš imati ćevapčiće, mislim, to je little kebabs, jel? I čulbastiju, mislim, i bilo šta, imaćeš i bečku šniclu i niko nikad neće pomisliti da ima nečeg čudnog u tome. Imaćeš i tortu, imaćeš i baklavu. I sve to živi zajedno. Imaćeš i šnit i baklavu. I sve to živi zajedno i niko ne misli o tome. I dogod ne mislimo o tome, dobro je da ne mislimo o tome. Jer onda se stvari dešavaju na jedan način koji je za nas prirodan, a za nas je prirodno da smo jedna sinkretička stvorivina koja je nastala na tom rasponu kultura koja je nastala na granici i da je to ono što je naš kvalitet, da mi ne moramo da se odričemo jednoga u ime drugoga. Da. Kakve veze ima da li na vrhu crkve kupola ili ova, kako se zove, kula, jel, bitno je da mi znamo zašto ona tu nalazi. Tako da isto recimo oni branitelji ćirilice. Od čega ti zapravo braniš tu ćirilicu? U kom smislu je ćirilica ikada bila ugrožena? Ko nama ikada brani da mi koristimo ćirilicu? Kažu, imamo dva ravnopravna pisma od kojih je jedno ravnopravnije. Da, znači,
to je prosto jedan identitetski zajeb kojima su ti ljudi izloženi dovoljno dugo, gde misle da neprestano moraju da ustaju u odbranu nečega i da postoji nešto što je identitetski važnije, deo njihovog identiteta koji je identitetski važniji za njih od onog drugog dela, gde jedan treba da minimalizuju da bi drugi došao do izražaja. A da zapravo ja mislim da je pravi odgovor na to pustiti da se stvari događaju i na isti način na koji se mi nalazimo na tom šavu, na koji Kalemegdan gleda prema zapadu, sa ovih brda, prema toj ravnici, i da to smo zapravo mi. To je ono što mi jesmo, i jedno i drugo, a ne ili jedno ili drugo. Pa da, mislim, plašim se da se nismo razumeli, znaš, jer to što si sve rekao apsolutno stoji. Ja često pomenjem anegdotu jednu, sećam se kad mi se to prvi put desilo u Zagrebu negde sa prijateljima, čitao sam neku knjigu i rekli su mi, imao sam neku knjigu, rekli su mi otvori knjigu i pročitaj bilo koju rečenicu u knjizi. I zatvori, znaš, ja otvorim, ok, ajde, pročitam bilo koju rečenicu, zatvorim, sklonim sa strane i pitaju me, rečenica je bila na ćirilici ili latinici. I ja nemam pojma. Pa da. Ja nemam pojma. Da? Potpuno mi je ravno, potpuno mi sve noći. I verujem da je ta vrsta nasleđa jedno bogatstvo, jedna strahovita privilegija nalaziti se u takvoj poziciji, da imaš dva ravnopravna pisma, da imamo to, i u tom kontekstu apsolutno sve što si rekao stoji. I ta priča sa Beogradom i ta negdje simbolička i geografska i istorijska i svakakva koja je toliko duboko utkana od društva da stoji kao takva. I to što se mi ne dovodimo u pitanje, dobra stvar, znaš, si ti neki elementi, nemoj sad da ih dovodim u pitanje što si ti pomenuo. Ali hoću da kažem da kolokvijalno posmatrano, van toga, znači ono što se dešava kroz narativ na jedan način, dolazi do te polarizacije u kojoj se onda celim tepihom pokriva celokupan taj, opet kolokvijalno, istočni i zapadni. Znači, onda se oni smeštaju u koševe koji se šta god da dolazi odatle je ovo. Bez obzira da li je ovakva ili onakva književnost, ovakav ili onakav film ili možda ideološka, politička ili ovaj ideja. Sve je prosto obavijeno jednim velom. I onda u to se smeštaju i oni, i sav diverzitet, sva raznolikost te kulture stoji kao jedna stvar. Znaš, i sada to što unutar nije imaš i ovakve onakve pisce, ovakve onakve redite, i ovi su dobri, ovi nisu, ovakvi su ovakvi, ovi su drugačiji, i sva ta lepeza prestaje da postoji. I posmatraš je jednim simbolom ili dva, tri ili pet, nemam pojma, koji se kao taj, kroz taj mit zapravo upumpavaju. I onda se dešava to da u toj polarizaciji jedni prisvajaju ovo kao svoje, drugi prisvajaju ovo kao svoje, a to svoje grade kroz anti i ovi drugi. Tako grade identitete. I onda ti, ukoliko kažeš, ali ovo mi je... I onda se dešava to. Da sad, zato što se dešava agresija Rusije na Ukrajinu, ajde zabranimo svim ruskim sportistima ovo, ajde zabranimo svim ruskim muzičarima sve, izbaci Čajkovskog ili šta god. Debilizam je također globalna pojava. O tome sam ja zapravo pričao. Da, ja znam, krenula je druga sezona, ovog Russian Doll. Aha, i onda dobro, nešto, da. Ja mislim New York Times ili nešto tako, i sad ti komentari, mislim, ja moram kažem, uvijek ulazim u tu prosto sa komentarima, jer gledam, imam onu morbidnu fascinaciju ko ono saobraćajna nesreća, da. Pa kao daj da vidim krv, i onda ovaj kaže kao, a za mene je to kao big no-no, kao jer ima kao Russian mislim, ali da, mislim, prosto... I onda imaš recipročnu vrednost sa druge strane. Ali ona nije recipročna. Da, da, i to što kažeš. To je ono što ja, samo ja to želim da kažem, da su mi dodatno kretenizovani. Da. Zaista jesmo, zaista jesmo. Mislim, to stanje, to kad ti prođeš pored prosječnog srpskog kioska i količina trovanja koje doživiš samo kad prođeš pored onih naslovnica, svih onih odvratnih novina, mislim tabloida, sve su novine u Srbiji, tabloidi je praktično stvarno sve, nešto, da. Ne baš sve, ali praktično sve. Da. Pa sa izuzetkom pola nekog, ali ajde, neću da. I to jednostavno, eto, kao što kažeš, to neminovno ostavlja dubok utisak očigledno na sve. Ja samo da se vratim na ove, sad malo pobijam samog sebe, ali ja sam uvijek mislio da postoji jedna vrsta imuniteta i da ti ne moraš da budeš, znači ako tebe u školskom sistemu uče marksizmu, ako onda za državne praznike spuštaju crvene barjake sa ispisanim mislima Marksa, Engelsa i Lenjina i svugde oko tebe su Srbi Čekić i Zvezda Petokraka i tako da,
dalje, da ćeš ti na neki način doći do tačke gde osjetiš prezasićenje ovaj tom, to vrstom nasilja i poželiš nešto malo drugačije. I to je ono što se dešavalo sa našom generacijom. Nismo ti kada pogledaš, svi ti antidogmatičari iz jugoslovenskog vremena su zapravo kasnije postali levičari. Ili bili sve vreme levičari, ali nisu bili dogmatski levičari. Nisu mislili da to što oni misle treba da postane deo državne politike i da se onda drugi ljudi siluju njihovim mišljenjem, nego su mislili da postoji jedan slovitiji odnos prema tim ideološkim matricama. I u jednom krajnje desnom kontekstu u kome smo se mi našli od raspada Jugoslavije na ovamo, veći deo tih ljudi se vratio nekoliko koraka unazad i prilično se čvrsto ukotvi u levom pogledu na svet, ali ne dogmatskom pogledu na svet. Ako nas je jedna dogma smeni na drugu i sada često postoji jedan otpor prema recimo reču mentalitet i kao smatra se da sve je pitanje društvenih okolnosti i da se mentaliteti menjaju. Naravno da se menjaju, ali ipak jako interesantno kako kod nas ta vrsta pogleda na stvarnost preživljava sve ideološke promjene i uvek se ponovo javlja ista ili ojačana na kraju krajeva, jer ti imaš isti taj duh koji promiče i kroz Kraljevinu Jugoslaviju i kroz Socijalističku Federativnu Jugoslaviju i kroz sve te koje kakve Jugoslavije posle Srbije ili bilo šta koje su je ovaj nasledile i uvek iznova se nekako podiže na zadnje noge i jača i to je, ako svako društvo, pretpostavljam, u svom središtu ima jednog potencijalnog monstruma, to je taj naš monstrum sa kojim mi moramo da se bavimo, samo što se naš monstrum razvio daleko više nego što bi mu ikada trebalo dopustiti. I za mene je to obespokojavajuće, jer ja sam ipak nešto ranije u životu, mislim sad imam 57 godina i više se ne nadam ničemu. Mislim, sve jedno mi je, ali nekada sam mislio, i to je bio taj trenutak što sam ispominjao tamo oko 2000. godine, onaj proverbijalni 5. oktobar, da, kad smo pomislili, eto, neka promjena je ipak moguća, ovaj, a onda smo morali da nekako se presaberemo i donesemo neke druge zaključke. Ja vidim da smo mi odlutali suviše duboko. Meni je sve jedno za sebe samog, ali mislim, ja sam spomenuo, eto, imam i dete od 3 godine, ja sad sam i to dete uveo u jedno sranje. Da. I svi ti ljudi moraju sada da se nose sa tim govnima i izvinjam se, evo mi trošimo toliko vreme pričajući o tome i onda ćemo sutra opet pričati o tome i prek sutra i to je nasilje. To je nasilje kome smo mi izloženi neprestano jer su nam se uvalili u pogled na svet, jer ne možemo uopšte da ih izbacimo iz svog sistema, ne možemo da ih izbacimo iz svog mišljenja. I umjesto mi da pričamo o nekim okej stvarima, mi ono, prevrćemo te, a realno tih pravih odgovora zapravo nikada među nama pa to, i ne. Da, to jeste negde možda naša društvena uloga u ovom trenutku. Pa jeste, prilično je jalova, kako da pa, kažem, jer znači... A možda, sad, znaš, to je sad ono, da li posmetaš sa tačke antropološkog optimizma ili pesimizma, znaš, da li je to jalovo ili je možda ovo jedan užasno dug kumulativni period, znaš, gde će to da sazri u nekom trenutku, da kreira nekakvu pod znacima navoda kritičnu masu ili bukvalno kritičnu masu. Dakle, jer ti i ja smo često pričali o tome. Dakle, znaš, zabrinjavajuće dokle ovo ide. Da. I svaki put kad pomisliš da si video sve, da, znaš, shvatiš da je dno vrlo rastegljiv pojam. Mm. Znaš, i iznova... A to je ono što stavljaju ljudi, to je ideja dna. Kao, da, eto, konačno smo stigli do dna. Ne. Nema dna. Nema dna. Da, ne postoji. Spirala. Da, spirala koja traje, da, znaš, i ponekad i koliko god da misliš da si savladao, da si mislimo obuhvatio negde slojevito i korenovito naš ono problem stvari, uvek otkrivaš jednu novu poru, jedan novi rukavac u koji se zavuklo to. Da imaš kroz identitete i kroz načine razmišljanja vidiš direktno oprečne stavove koji potpuno nesmetano funkcionišu, na izgled nesmetano, ne znam, znaš, kao da se prave ti neki, ona nekakva gimnastika mentalna, ono, podsvesno da se pomire određeni pojmovi koji istorijski činjenično nemaju veze ni s drugima, ali su instrumentalizovani kroz jedan dominantan diskurs. Ali sada, da nekako navučemo temu na vodenicu, gdje si ti recimo otkrio vrlo zanimljiv efekat baš toga sa, evo, nosiš ovaj majicu ovaj vrlo, vrlo, vrlo svesno sa akcijom, to je inače bio povod zbog kojeg sam te zvao, iako sam o tebi razmišljao onoliko, ovaj, sa akcijom koju ste vi kao Krokodil sproveli pre koliko se to već bilo, imali 2 meseca? Pa to je bilo pred festival, nekog početak juna, da. Tako, tako, eto, znači, ne puna 2 meseca. Da kažeš samo zapravo šta ste uradili?
Pa mi smo, dakle, čim je počela ruska agresija na Ukrajinu, zašto smo imali, imamo dobre prijatelje u Ukrajini, ove pisce i ljude iz ukrajinske kulture sa kojima smo neposredno u kontaktu, prevodioce i tako dalje, bili prevashodno zainteresovani za njihovu sudbinu, održavali taj kontakt i onda kad smo vidjeli kakva se histerična, krvožedna atmosfera stvara ovde u društvu i da neće biti na državnom nivou mnogo aktivnosti oko toga da mi na neki način kao društvo ponudimo neku vrstu pomoći ljudima koji su se zatekli u tom užasnom agresivnom ratu, jel, koji se protiv njih vodi, odlučili da kao udruženje Krokodil pokrenemo sakupljanje, kako se kaže, dobrotvornih priloga za pomoć ljudima u Ukrajini. To nije nešto što mi ranije nismo radili. Mi se stalno bavimo nekom vrstom dobročinstva. Mi dosta radimo za korist Beogradskog instituta za neonatologiju, gde skljamo, skupimo novac, da kupimo neku opremu, da pomognemo njima, na raznim drugim nivoima isto omogućamo, dakle, ljudima da nekako dobiju neku vrstu pomoći. Naravno, to nisu neka velika sredstva, to je u meri koju uopšte može jedna mala organizacija ili srazmerno mala organizacija da pokrene, ali eto, mislim, nismo imuni za potrebe, da kažem, ljudi koji ih zapravo imaju za dodatne potrebe. Tako da smo onda preko našeg prijatelja Andreja Ljupke, koji je vrlo istaknuti mladi ukrajinski pisac, ujedno balkanolog i čovjek koji govori naš jezik i koji prevodi za našeg jezika i kako biva u nešto manje, ako Ukrajina je ogromna zemlja, ali srazmerno taj izdavački ta mreža nije toliko razvijena, tako da sami prevodioci preuzimaju ulogu agenata, preporučuju autore i zahvaljujući njemu jedan dobar broj pisaca koji pišu na našem jeziku, pritom mislim da je ono što zovemo hrvatskim, srpskim, crnogorskim, bosanskim, objavljen u Ukrajini. I to je čovjek koji je u velikoj meri zaslužen svojeručno, doslovno, da za prisustvo naših pisaca u toj zemlji i na tom jeziku. Dakle, sa njim smo uspostavili kontakt i saznali da u to vreme, to su bili mart, april, prolični meseci, je Harkov bio izložen ogromnim napadima od strane Rusa, koji su ulazili tu, neposredno je ruska granica, na 20 km i u okviru tih ratnih dejstava se bukvalno našao na liniji vatre gradski perinatalni centar. A da je pritom broj prevremeno rođene dece tamo bio u velikom porastu zbog cele te situacije gde stres, strahovi, nedostatak elementarne higijene utiču na to da su žene rađale ranije nego što je moralo i onda su ti lekari doslovno, dakle, rukama prenosili inkubatore u skloništa da bi ta deca preživjela, a to su deca vrlo krhkog zdravstvenog stanja za koje je preživljavanje izazov i u najidealnijim okolnostima. I mi smo onda odlučili da nekako skoncentrišemo svoje napore na to da prikupimo pomoć za Harkovski perinatalni centar i objavili smo, dakle, kod ljudi da prikupljamo humanitarnu pomoć i istovremeno smo se obratili određenim organizacijama koje bi mogle da nam pomognu i to je trajalo mnogo duže nego što smo mi želeli i za nas je bilo dosta frustrirajuće jer ti svakodnevno čitaš izveštaje o poginulima, o stradanjima i tako dalje, a naravno neće sad ta tvoja pomoć značajno, ali kao prosto počinješ da se osjećaš direktno odgovornim. Međutim, imali smo zaista jako dobar kontakt i sa spomenutim Beogradskim institutom za neonatologiju koji nam je omogućio da preuzmemo tri raskodovana neonatalna respiratora koje je valjalo servisirati i to se ispostavilo komplikovanijim nego što čovjek misli, jer naprosto postoje licencirani serviseri, ne može bilo ko da radi medicinsku opremu, ta dva su već bila zastarela, pa nije mogu da se nađu ti delovi, pa su onda bili neki prazni, mislim, prosto sve se to razvlačilo, a sa druge strane smo, zahvaljujući saradnji sa fondom B92 i Srpskim filantropskim forumom, dobavili jednoznačajnu količinu prehrane, formule za prevremeno rođenu decu i ujedno pelena broj nula
koji nema u ovaj slobodnoj prodaji, jer to su pelene koje se proizvode samo za aha. dečicu koje su ispod 1 kg težine. Mislim, da, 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 to su prosto medicinska stvar. Medicinska, da, da, da. Tako da smo onda na kraju rekli sebi... Da, vidio sam one pakete ogromne, ali nisam imao predstavu da su to zapravo specijalizovane... Aha, to su specijalizovane pelene za decu koje su ispod 1 kg težine, koje da. Su neophodne za, za ovaj, funkcionisanje, jer ti neonatalni centri, dakle, troše ogromne količine tog materijala, tog svega je neprestano potrebno. Ovaj, i onda smo mi u razgovor s Andrijem Ljupkom, koji je umeđu vremenu iz Kijeva prešao u Užgorod, a Užgorod sa svojom porodicom, Užgorod je ovde neposredno uz granicu sa, to je tromeđa, sa Slovačkom i sa Mađarskom, ovaj, i prirodom čisto geografskog položaja je postao neka vrsta centra za ovaj humanitarnu pomoć koja pristiže ovaj, iz drugih zemalja. Ovaj, odluči da zapravo prvo da dovezemo kombijem ovaj, tu našu opremu od Užgoroda, a onda smo ovaj, zajedno doneli odluke da se spakujemo i pođemo prema Harkovu. Tako da smo mi onda ovaj, tog juna pošli iz Beograda sa dva vozila i tim respiratorima i pelenama i prehranom najpre prema Užgorodu, ovaj koji je 800 km od Beograda, a onda pošto ljudi, mislim, ne uviđaju te razmire Ukrajine, ne. Jer on uvek deluje manje nego što jeste, zašto je neposredno uz Rusiju, koja je onda tek preogromna, ali, mislim, od Beograda do Užgoroda je 800 km, a od Užgoroda do Harkova je 1400 km. Tako da su mi onda nastavili prema Harkovu i to je bilo doslovno tri dana puta, doslovno tri dana puta i dva noćenja, jedno od njih na ukrajinskoj granici, ovaj, gde smo morali da zanoćimo ovaj, drugu u Boromiru, mi smo onda stigli u Harkov ovaj, i prošli kroz sve te zaista mesta gde se odvijalo to najveće razaranje, ovaj, poput Borodjanke ili Buče, ovaj, dakle, prošli kroz Kijev, ovaj, videli celu tu atmosferu koja, koja vlada u zemlji, koja je istovremeno i tragična, a onda i na neki način te ispuni nekom vrstom optimizma i dobrog osjećanja. Jer za razliku od one zaista, sad izvinjavam se, to je reč toksično, ali ovaj, od te toksične atmosfere koja je kod nas postala, te stvarno bratoubilačke atmosfere gde je tebi prvi komšija bio ujedno i najveći neprijatelj i ako te neko kolje, verovatno te kolje taj tvoj tu iz neposredne blizine, naročito tim etnički mešanim ovaj, sredinama, tamo zatekneš jednu dosta interesantnu koheziju u društvu gde su svi izbili redove u odnosu na tog neprijatelja koji je ipak spoljni neprijatelj. Jer Rusija prelazi, mislim, ruske snage prelaze granicu i granatiraju ukrajinske gradove, a onda često se odvijaju i ulične borbe i mi smo tome prisustvovali konkretno u Harkovu. Pristali ste u uličnim borbama? Pa, mislim, Harkov je relativno veliki grad, to je milionski grad ovaj, i sada ti sediš ovde i tako pričaš i to ne bi bilo ništa nemoguće, a istovremeno se čuje iz daljine eksplozije i sirene. Da, vidio sam na Instagramu. Severnom, da, i u severnom delu grada se doslovno odvijaju ovaj, na tim rubovima grada se odvijaju ove ulične borbe istovremeno, tako da to doživiš kao jednu onako nadrealnu situaciju, ali mi smo odmah kada smo došli tamo, najprej otišli u Lutkarsko pozorište u centru grada, ovaj, koje je onako dosta jedan interesantan ambijent gde su nas sačekali Serhij Žadan, ljudi uglavnom kod nas ne znaju, ali on je najistaknutiji ovaj, ukrajinski pesnik, on je nominovan sad za Nobelovu nagradu ovaj, za književnost, ovaj, ali nije ono, recimo oni kažu kao on ti proda soma i po mesta po 10 evra opušteno i ništa, izađe samo ovako sa svojom knjigom i krene čita. Nema ni bend, nema ništa se ne dešava kao posebno, a ljudi se kao potpuno padaju, a da istovremeno to je moguće kod nas, ali u tom smislu da si onda neki tamo nacionalni pesnik, ono neki da. Matija ili nešto tako, ali on je to. On bi mogao da sedi ovde s tobom i da kao vi razgovarate o ovim stvarima o kojima se inače kod tebe razgovara i to je bilo okej. Okay. I on isto, kao i Andri, kao i većina Ukrajinaca, ove odlučila da dignu ruke od stvari koje inače rade i da se posvete u onoj meri u kojoj mogu da, da pomognu tom društvu da izađe iz tog sranja. Da.
I on se isto bavi distribucijom humanitarne pomoći, tako da nas je on sačekao sa nekoliko vojnika iz tog bataljona Hartija u Harkovu i onda su mi zajedno sa njima odneli najpre te stvari u perinatalni centar, a onda smo ta dva vozila koja smo preuzeli u Užgorodu, ta dva medicinska vozila koja su također stigli kao humanitarnu pomoć, odvezli u urgentni centar u Harkovu koji je također stradao pod granatama i onda je drugo vozilo odvezeno direktno na liniju fronta gde je predato sanitetu tamo. Tako da je to sve za nas onako bilo jedno jako intenzivno i interesantno iskustvo, a istovremeno smo zaista nekako pokušali da omogućimo tim ljudima da im život bude nešto lakši i toj deci da prežive, mislim, i da nastave život. A onda se ponovo vratiš ovde i onda krene taj cinizam i pljuvanje po društvenim mrežama i omalovažavanje i ono nazivanje humanitarac pod znacima navoda i tako dalje, ili nekakve koje kakve budalaštine, što niste odneli u Jemen, da. Pa evo aj ti odnesi u Jemen. Ajde evo ja ću dam respirator i pelene i ovo i ajde evo kreni u Jemen. Mislim, prosto ta potreba ljudi da nekako zagade sve što ljudi rade je po meni fantastična. Naravno, ja sam svesen da postoji sada to, mi smo razgovarali sa nekim našim prijateljima iz Sjedinjenih Država, koji, ajde sad to da kažem, izvini, nisu beli. I onda oni kažu kao, pa da, ali kao sad ova cela, jer ja razumem, podigla se ta sada pa ne bih rekao nesrazmerna, ali svakako mnogo veća količina empatije prema onome što doživljavaju Ukrajinci, nego prema onome što doživljavaju ljudi u Jemenu ili u Siriji, što su doživljavali i tako dalje. Ili onda nama kažu ljudi koji su iz nevladinog sektora, iz nekih većih zemalja, jako mnogo sredstava se sada skreće sa recimo afganistanskih izbaglica na ukrajinske izbaglice. I oni to vide kao jedan među belo saosećanje. Ali za nas to zapravo uopšte nije bilo to, nego samo činjenica da smo mi uvidjeli da postoji jedan direktan, neposredni kanal koji mi možemo da iskoristimo da dopremimo stvari koje smo skupili direktno do onih kojima je to potrebno. I ovako ti daš šta u neki opšti neki, idu neki kontejneri koje organizuje ne znam ko i ti sakupiš neku humanitarnu pomoć, ubaciš tamo i nemaš pojma šta se sa tim dogodilo. Ovako, mi smo zaista odabrali jednu instituciju, dopremili pomoć njima, videli tamo te ljude, istovarili te stvari i vratili se nazad kuću. Jedna stvar u vezi sa tim, to je sada malo kompleksnije, ideološki, identitetski, politički korektni, jezički i tako dalje, ono, aspektima koji se tiču te vrste razumevanja narativa. Ono što je meni mnogo pomoglo u životu lično jeste kada govorimo recimo o primjeru diskriminacije i tako dalje. Shvatio sam da je uzaludna negde donkihotovska borba voditi je na nivou toga šta i kako adresiramo, kome se kako obraćamo i na koji način. Više je važno da razumeš motiv iza. Znači, ako ja razumem tvoju nameru, ja nemam problem sa time što ti izgovaraš. Ili, ukoliko razumem tvoju nameru, imam problem sa bilo čime što izgovaraš. Jer nije važno šta izgovaraš, važna je ta namera koja stoji iza. Dakle, da li ćeš ti mene da osloviš na ovaj ili onaj način, jer ti imaš ljude koji će tebe ovde da nazivaju različitim nazivima koji su možda na površini pogrdni, ali oni to radi iz najbolje namere, jer ne znaju bolje. Ali im je namera dobra. Zašto bih zamerio? Dok imaš druge ljude koji će da te oslove na ovaj način politički korektno, ali će politično korektno samo da bude jedna maska kojom se prikriva za ono što je prava namera iza, a da niko ne može da uperi prstom u njih. Tako da to je jedna strana. Druga strana je taj problem identitetski. U Sjedinjenim Američkim Državama imaju to robovlasničko nasleđe. Imaju duboko kolonijalno nasleđe. Imaju ono što su oni radili sa, ono kako ih zove, Afroamerikancima, jel te? Dakle, što su radili sa njima, tu vrstu nasleđa mi nemamo. I onda razumem njihov ugao posmatranja, jer to je ključ iz koga oni ne mogu da pobegnu i normalno je da vide licemaran odnos, posebno odnosno na sobstvenu državu prema tome. S druge strane,
Takođe mogu da razumem i kontekst, jer to zaista postoje taj Fortress Europe i ta belo, evropsko, postkolonijalno nasleđe u kojima odjednom 2 miliona izbjeglica iz Ukrajine nije nikakav problem da se asimiluje na bilo koji način, da uđe to. A ovamo, kada je prošao 1 milion iz Sirije, znači apokaliptični naslovi gde god smo stigli, dizanje ono ograda i bodljikavih žica i pushback prakse na granicama i tako dalje. Znači, to je s jedne strane. Ali opet ima i taj jedan kulturni identitetski problem. Ove, i to je nešto da sam više puta pominjao. Primera radi kada se desio Charlie Hebdo, na primjer, u Francuskoj, ili kada se desio Bataclan, jel tako, i tako dalje. I onda se ono desi na društvenim mrežama, svi stave ono profilnu fotografiju u boju francuske zastave. Znaš, i onda se sutradan 2-4 sata kasnije desi Boko Haram. Jesto, Nigeri, da. I šta onda ovi svi, što si rekao, što kažu, što niste slali u Jemen, ovde je isti, ista priroda komentara gde vam je sad nigerijska zastava. Da, da. Znaš, ono... Ne, ali jedna stvar je staviti, to meni ono isto kad je bilo s ove poplave ovde kod nas. Da. Pa neko kaže, izbrisao sam, kaže, iz prijatelja svakoga ko nije stavio neki komentar o poplavi. Pošto inače, talas komentara o poplavi mnogo pomoći ljudima koji su ugroženi od poplava. Da, da. Mislim, to mi je stvarno ono bez veze, da si stavio ovu ili onu zastavu koga boli uvo. Šta samo... Ali ja sam samo hteo da kažem kako funkcioniše princip humanitarne pomoći. Ti dopremaš tamo gde možeš. Da. Svako doprema tamo gde može. I ako postoji široki neki front, onda će sve biti pokriveno. Da, a ja ne govorim. Ja ne govorim. Kada neko uputi kritiku, izvini, mojte, kao što si dostavio u Harkova, nisi dostavio u Jemen, ja samo kažem, ajde, evo ti dostavi u Jemen. Da, ja ne govorim o tome. Da. Ja govorim o jednom načinu na koji se razume. Govorim o tome šta je mehanizam koji se upošljava tu. Znači, šta je to što se primenjuje, taj ono mehanizam koji se dešava? Dešava se jedna zamena teza. Ali zamena teza koja funkcioniše, koja je duboko ima problem, problematična jeste, zato što je delimično istinita. Znači, jer... Tu dolazimo do kulturne tačke identiteta. Jer bez identifikovanja nema empatije, nema empatskog odnosa. Problem zašto se nije desio taj, koliko god je banalan i trivialan, ono, menjamo profilnu fotografiju, zastavu, šta god, ono, glupo na tom nivou, ono što je simptomatično prikazuje jeste činjenica da nema empatskog odnosa prema nečemu, zato što nema identitetskog odnosa na toj tački, zato što je to nešto drugo i daleko. A ovo je nešto što je kulturološki, istorijski, kontekstualno, jako blizu. Postoje dodirne tačke koje su i ta prelivanja koje su kreirale duboko taj kompleksan sistem identiteta. Odnos sa Francuskom ili sa Ukrajinom ili sa kimi god, postoje brojne dodirne tačke koje su na kraju krajeva i kreirale tu trasu, taj put mogućnosti kretanja. Jer da nisu postavile te tačke identiteta, ne biste ni imali tog prijatelja, ne biste imali te... Tako da sve je to negde povezano. I da, na planu šire društvene nepravde jeste tačno, ali na planu onoga o čemu u stvarnosti u kojoj živimo, nije. Ali zamena teza u tom kontekstu ima samo za cilj da ukine ono što ste vi uradili, a da se zapravo ne postiže kao konačan efekat ništa dobro. Pa da. Znači, ništa dobro se ne postiže kao konačan rezultat. Ovde je jedno ponašanje koje samo za sebi ima jedan jedini cilj, a to je da omalovaži tebe. Da omalovaži, da. Jer tu je bilo čak i glasova kao što niste odneli u Donbas. Pa evo ti odnesi u Donbas. Da. Mislim, prosto, kakve veze ima gde si odneo? Bitno je da si nečim pokušao da pomogneš. Da li sad treba da brojimo količine, tone, kilograme, već bilo šta, jedinice mere, kako god. Nebitno je, znači, ako nekako se što veći broj uključi ljudi u tu vrstu jednog empatičnog odnosa prema stvarnosti koja te okružuje, sasvim je normalno očekivati da neko osjeća nešto više bliskosti sa Nigerijom, neko drugi opet sa Francuskom. Da. I to je u redu, to je ljudska priroda. Da dam jedan potpuno negativan odnos, da se ne misli sada da pravim neko konkretno poređenje. U onoj fenomenalnoj knjizi o ulozi Nemaca u nacističkom projektu Hitlerovi dobrovoljni izvršitelji, od Jona Goldhagen je to pisao, to je dosta bure izazvalo tamo 90. godina. On je postavio tezu da mi stalno govorimo eufemistički,
o zlu, to se nešto dogodilo, neki nacisti i tako dalje, on kaže u središtu svega toga su Nemci, ja ću govoriti o Nemcima. I onda on analizira ulogu Nemaca u usponu i padu nacizma i svemu što se zapravo dogodilo. I uviđa jednu interesantnu pojavu, on je potomak nemačkih Jevreja koji su uspeli da pobegnu iz Nemačke i Amerikanaci. Da su nemački građani uglavnom razmišljali o Jevrejima u opštim terminima i to je bila neka masa, Jevreji kao takvi, koji su znači, bili slični pacovima, uništavaju nemačku kulturu, kontrolišu tokove kapitala, već kako je to već sve izgledalo. Međutim, ako se desilo da ta isti nemački građanin ima komšiju Avrama, on je komšiju Avrama izuzimao iz tog opšteg gledija i to je sve važilo za Jevre, ali ne za komšiju Avrama, jer on je fin, pristojan čovek koji... Vrlo mi je poznato to. Da. Iz ličnog primera. Da. I znači, sad samo da se vratim na ovo. Prosto ljudi prave, ne postoji neka prioritizacija koja je, dešava se sama po sebi. I neke kulture su ti bliskije od nekih drugih i to je uglavnom neka geografska stvar. Dakle, to čak nije ni rasna stvar. To nema veze sa rasnim konceptima. Nije uopšte važno, na kraju krajeva i agresor i one koji je izložen agresiji u ovom slučaju su podjednako beli. Da. Jel, ako sad razmišljam u tom rasnim terminima, to su eto neki Sloveni, jel, koji su to, znači, zašto bi se sada empatija odnosila prema jednima, a ne prema drugima? Znači, ako postoji jedna bela empatija, ona bi sad trebalo da se nađe u jednom potpuno šizofrenom rascepu i da ne zna gde da se opredeli. Dakle, nije stvar u tome, ali činjenica da se stvari odvijaju relativno blizu domu, da kažem, ih čini nešto više uznemiravajućim nego što je ovo drugo. Sa druge strane, recimo, bilo interesantno sa bliskoistočnim izbeglicama. Oni su doživljavali razne vrste skrutinizacije od strane onih koji ih nisu želeli. Tako da, ili su bili prljavi, bedni, neobrazovani, skloni kriminalu i šta god da se dešavalo, ili su bili sumnjivo savremeni, imali su iPhone i čak i zašto on dolazi kod mene kući sa tim fancy patikama, kao onda njemu nije ni potrebno to što ja imam kod sebe kući i što bih da zaštitim. Tako da tu se svakako nekako pokazao jedna doza rasizma. Ja se sećam da u tom trenutku, iako naravno razlozi su bili nešto kako bih rekao više računđijski, ali sećam se da sam tad nakon dugo vremena osetio neko zadovoljstvo načinom na koji je Srbija se ophodila prema tom problemu. Jer smo mi putovali, Milena i ja, sa Navidom Kermanijem, koji je najistaknutiji islamolog u Nemačkoj, on je iranskog porekla, koga je angažavao Die Zeit da napiše jedan veliki tekst o izbegličkoj krizi i toj balkanskoj ruti. I mi smo išli dole do Preševa, pa onda kroz Makedoniju, pa skroz do Idomenija u Grčkoj. I to je bio onaj trenutak kada je po 5000 zapravo izbeglica prelazilo sa jedne na drugu stranu. I daleko od toga da je to Preševo bilo fenomenalno, mislim, to je bio jedan haos, ali smo mi ipak videli dosta nekog normalnog ophođenja prema tim ljudima i nismo prisustvovali nekakvom nasilju, prisustvovali smo nekim jadnim pokušajima da se zloupotrebi njihova situacija, koji su bili zapravo individualni, a ne sistemski, gde bi ovi autobusi koje je trebalo da ih prede dalje su bi naplaćivali po 10 puta više nego što je zapravo trebalo, ili recimo na makedonskoj strani gde su nudili ono banana evro ili pakla cigareta 10 evra, mislim, i tako dalje, a da ti pritom to nudiš ljudima koji dolaze bukvalno sa ono stvari koliko su uspeli da sakupe od kuće i koji bukvalno peške prelaze čitav taj put i onako prilično jadno.
Ali na neki način smo videli da, dobro, naša zemlja je tada bila svesna da ako otvori te kapije na jednoj i na drugoj strani, ovo će samo proći, jer niko ni ne želi da bude ovde da i to sam neko da. dobro razumeli. Ove, čak se ja sećam da smo mi videli ovde jednog tipa, ove, jer smo bili po Beogradu, pa smo bili na onim parkovima, onim neznavičnim okupljalištima, ovi tamo po Sava Mali, ovi, gde nam je ovaj bukvalno pokazio ovako mapa Evrope i ovako zaokružen Berlin i Stockholm. Da, da, i to je to. To su oni videli. Ovo sve drugo, ništa za njih nije praktično ni postojalo. Tako da, eto, to je neka ta sad čudna stvar za koju ne, ja ne mislim da je rasno pitanje, nego da je naprosto pitanje toga šta ti je bliže srcu, a obično ti je ono bliže srcu ono što ti je geografski bliže. Ba, na, metaforijski i metonimijski. A to ono što sam, dakle, na svom primjeru to mogu da potvrdim zapravo, jer toliko puta sam se sretao i odrastao sam u takvom okruženju na kraju krajeva, gde sve ovo o čemu smo govorili, ali iz prve polovine razgovora, dakle, od ono nacionalizama koji su se uvukli u svaku moguću poru društva i kulturno i popkulturno i ovako i onako, gde onda ti sediš i prisustvuješ razgovorima o kojima i ovima i ovima i ovima, ali ne tebi, ti si naš. Naš. I taj faktor je potpuno čudan, naš, ali čudan je način na koji on kreira kratke spojeve u tebi. Čekaj, ti to kažeš kao ti? Kao ja, kao ja. U svoje ime. Znači, u svom odrastanju, razumeš? Znači, to je ono, ovim smetaju, ovim smetaju, ovim smetaju, koji su drugačiji, jer, znaš, ja dolazim iz mešovitog braka, ono, etnički, da, konfesiono, rasno, i rasno, da, znači, po svim osnovama. Da. Znaš, i milion puta sam prisustvovao razgovorima u kojima je bumajku i ovima, i ovima, i ovima. Ali ne tebi. Ali ne meni, ti si naš. Ti si taj komši Avram. Da, da, to je, ti si, ali ti si naš. Naš. Šta god naš onda u tom kontekstu značilo. Značilo. Znaš, kao jer, ali i ovi su naši. Da. Znaš, mi kao ispunjavamo jedan kulturni prostor. Mm. Mi govorimo zajednički jezik. Mm. Znaš, mi se razlikujemo možda mi, ono, ali opet smo mi, znaš, konfesiono i etnički i ovako i onako, ali smo mi jedan prostor, znaš, i ono, neodvojivi smo jedni od drugih, ono, vezuju nas mnoge stvari. Mm. I koliko god da smo nasilno, koliko god da su nasilno pokušavali to da prekinu, nisu uspeli na kraju. Mm. Znaš, jer koliko god da je to upumpano sa svih strana, ovako i onako, i dalje živi. Mm. Znaš šta, nas ovde konkretno je sjebalo to što mi nikada nismo ovaj civilizacijski uspeli da razvojimo etnicitet od nacionalnosti i jedno, da, i drugo od konfesije. Mm. I da, ti si u onoj meri, kao kažem, više Srbin u kojoj si pravoslavac i srbijanac, ili si više Hrvat, etnički Hrvat kao građanin Hrvatske i katolik, i tako dalje. Dakle, u Bosni je, nažalost, razoren taj opšte bosanski identitet. I recimo, to je ono gde je možda najveće zlo učinjeno u tim ratovima 90-ih, a koje gotovo da niko nije ni postao svestan. Ja se tačno sećam jednog trenutka, za nas su Bosanci bili Bosanci. Kao ta, to su uopšte, da li se on zove Goran ili Muharem ili ne znam, Stipe, otko znam, lupetam, je bilo potpuno irelevantno. Oni govore na jedan određeni način, po pravilu su imali kao dobar smisao za humor, i po tome se ih prepoznavao. Ja sećam tek naknadno da sam se ja vraćao unazad i tad sam shvatio koliko su stvari postale morbidne, gde sam ja razmišljao, pa Goran Bregović, znači on je šta, on je valjda Hrvat, a opet Ređić, valjda je on ovo, i znači ove članove Bijelog dugmeta ili nekih bendova, da smo mi onda krenuli da ih svrstavamo u neke etničke, da, grupe, kao Bošnjake, Srbe i Hrvate, ili eventualno neke druge, treće ili četvrte, a da pre toga su oni nama bili samo isključivo Bosanci. Mm. I recimo, to je ono što je stvar učinilo jako, jako komplikovanom za od sad pa da zauvek u zemlji Bosni i Hercegovini, zbog koje teško da će ona ikad imati neku bolju budućnost od ove stvarnosti koju živi danas, makar u ovom obliku. Ali takođe i u čitavom regionu, jer mi nekako ne da nam nešto od ozdo da napustimo te identitete. Oni se vuku zajedno sa tobom kao neki bagaž koji je užasno težak i koji, eto, makar neki od nas, evo mogu kažem, možda samo
ja, ali eto, za jednog makar znam, apsolutno ne želi. Mene ništa od svega toga ne interesuje. Ja se nikad nisam identifikovao ni sa srpskim etnicitetom, ni sa činjenicom da imam pasoš ove ili one zemlje, niti sa nekim generalnim, konfesionalnim, kao kažem, kontekstom u kome mi živimo. Ja sam duboko a religiozan, ne zanima me ni jedna religija, mislim, zanima me kulturološki, ali ne verujem u ta sranja. Istovremeno bih, da budem iskren, imam dva pasoša, imam hrvatski i srpski pasoš, ja sam se igrom okolnosti rodio i odrastao u Hrvatskoj, a onda ostatak života živeo ovde, imao bi bilo koji drugi pasoš na ovom svetu samo da mi se nudi, jer za mene je to samo način da budeš slobodniji na planeti Zemlji, i nikad nisam uvideo čega to specijalnog ima u tom identitetu kojim je uvaljen, kojim ja treba da se nešto osjećam ponosnim, a to je u ovom konkretnom slučaju srpski nacionalni, to je etnički identitet. Jer nekako, ako se vratimo na ono što smo pričali na početku, mislim, obrazovani smo na nekoj opštoj svetskoj kulturi, čitali smo sve te pisce, slušali sve te bendove, način na koji sam ja postao ono što sam ja, ima vrlo malo veze sa tim proizvodima koji su nastali lokalno, kako da kažem. Da, ali je zanimljivo kako postoje ti proizvode koji su nastali lokalno, i unutar tih proizvoda koji su nastali lokalno imaš ljude koji su izrastali uz isto to u što si ti odrastao, ali su ih preveli na neki način u ovo. Znači, ti imaš ljude koji su duboko na suprotnoj strani od one koje ti stojiš i koji razumiju i taj film i tu književnost, i to su sve čitali i slušali tu muziku. Pa ne, svakom svoje, ja nikome ništa ne spoljam, samo ne. A meni je samo zanimljivo kako se ti mehanizmi funkcionišu unutar toga. To nas vodi sad do tog posljednjeg dela razgovora, ono, najspekulativnijeg do sada. Znači, jeste, ti si rekao kao imaš 57 godina i tebi, misliš da su svi ovi razgovi jalovi, više se ničemu ne nadaš. Ja se trudim da ne razmišljam na taj način opet, znači, postavljam iznova pitanje. A nisam ja pesimista, samo to ti da, kažem. Ne, pa zaista jasno. Nisam. I drugo, mislim, ja mogu... Pa valjda ne bi radio sve ovo da jesi. Znači. Pa da, i drugo, ja mislim da postoji čitav jedan nivo koga se mi ne dotičemo, a koji je super. Evo, mi sedimo i razgovaramo i to je super. I ti imaš čitav taj deo svog života koji uopšte ne ulazi u sve ove teme kojih smo se doticali, a koji može bude fenomenalan, gde stvari ipak zavise od tebe. Tako je. Mislim, prosto gde ti možeš da uspostaviš kontrolu nad životom. I to je sad taj deo stvari koji je nešto intimniji, gde se ja trudim da se osjećam zadovoljno i dobro, gde imam dobre međuljudske odnose, gde se trudim da radim stvari koje mi čine zadovoljstvo i koje potencijalno nekim drugim ljudima čine zadovoljstvo. Ali to je ono o čemu si pričao u jednom delu razgovora. To je onaj boy meets girl moment, razumiješ, koji može da živi tek onog trenutka kada se oslobodim ovih drugih narativa. Da. Ali s obzirom da oni postoje, neodgovorno je odnositi se prema ovome, a ne obraćati pažnju na ono što na zapravo kao čekić jedan, razumiješ, udara sve vreme. Mm. Znači, to je to. Znači, kad se oslobodimo ovoga, onda ćemo moći. Ali pravo pitanje je, to je taj ovaj deo razgovora, jeste kako? Znači, jer mi sad kada svedočimo i kad se ti ja, ne znam, dopisujemo, ono, ne mogu da verujem šta ti ljudi pišu i šta tako dalje, znaš, onda je tebi, ne znam zašto čitaš te stvari, znaš to, a da zapravo samo svedočimo koliko je metastazirala celokupna stvar, postavlja se jedno vrlo jasno i očigledno pitanje. Kako? Kako? Znaš, koji je sledeći korak? Na koji način se ovo zapravo prvo povlači kočnica ovom jednom mehanizmu koji toliko dugo je već ono pod ono inercijom ogromno, znači, kako ga zaustavljaš? Kako zaustavljaš voz koji ide nizbrdo bez kočnica? Znaš to? A kako onda kad ga zaustaviš ideš u suprotnom smeru? Pa pazi, mi smo opet sad vjerojatno po peti put, da kažem, udruženje Krokodilo, se bavili, bavimo se različitim stvarima koje prepoznajemo kao neke neuralgične probleme u društvu i društvima koje nas okružuju, dakle u tom našem kontekstu, tog prostora koji je neimenovan, zovemo ga regionom, kako god, bivšom Jugoslavijom, mislim kako god, ali činjenica da postoji taj jedan prostor gde mi nismo baš u inostranstvu, jel, i on je manje više se poklapa sa nekadašnjim granicama Jugoslavije. Dakle, bavili smo se pitanjima zajedničkog jezika, kao što sam spomenuo, gde smo bili izloženi tom vrstom vrsti identitetskog nasilja. To je deklaracija o zajedničkom jeziku. Deklaracija o zajedničkom jeziku i ovaj projekat koji joj je prethodio, jezici i nacionalizmi, gde smo imali seriju tih lingvističkih konferencija u sve četiri zemlje koje dele zajednički jezik i pokušali da razbijemo taj mit o četiri
različite jezika i dokazali da je to lingvistička besmislica, da je to jedan policentrični jezik sa četiri standarda i da... Ono što smo nekada toga, znali. Što mi znamo sve vreme. Tako je, da. Jer niko, ni od svih tih govornika tog jezika i uključujući najhardcore nacionaliste među njima ne traži prevodioca kada se susretne sa nekim od drugih govornika tog jezika. Bez obzira na standard. Tako da je to jedan bullshit identitetski, mislim, koji se perpetuira kao i mnogi drugi. A onda smo videli, bilo nam jako interesantno, jer smo imali jedan osjećaj neprijatnosti sprem toga što činimo, jer nam se činimo kao se treba dokažeš da je voda tečna. Mm. Svi sve znamo. Ali je nekako manipulacija ipak bila poprilično uspešna. I to smo i videli. Postoji jedan veliki broj ljudi koji brani tu tezu. Da su to četiri zasebna jezika, ali nekim slučajem se kao razumemo. I onda smo shvatili da se manipulacija odnosi na sve ono što u obrazovnom sistemu pripada grupi nacionalnih predmeta. Mm. Istorija prevashodna. I onda smo odlučili sa regionalnim istoričarima da se bavimo projektima od kojih je prvi bio, mi i dalje na tome radimo, istorijskog revizionizma. Mm. I da se izvrši analiza načina na koji se revizionističke tendencije uvlače u školske udžbenike, u popularnu kulturu, u neformalne razgovore za ručkom i tako dalje, gde se dakle te istorijske faktografske istine izvrću, anuliraju, preoblikuju slobodno u nešto što odgovara emotivnim istinama i da je za ljude mnogo lakše da prihvate te emotivne istine od faktografije. Ono što je izvinite, vidljiva... to je vrlo zanimljivo. Nisam razmišljao o kontekstu emotivne istine. Pa, prosto emotivne istine su jako snažne. Kada smo mi razgovarali o onom ambijentu gde smo mi sad izloženi tom bombardovanju informacija, gde je nama nemoguće da odlučimo koja je informacija prava i koja je proverena i gde počinjemo da sumnjamo, kao što si ti tada rekao, u sve i u izvor, i u onoga koji nam je prenos i tako dalje, dok ne dođemo onda do one krajnje tačke kada je sve zavera i gde onda poverujemo da ne postoji Australija. Da, nego su nam je kao uvalili, izmislili. Dakle, mi se tada opredeljujemo emotivno i biramo onu istinu koja je nama emotivno najbliskija. Znači, i tu ima jedna stvar u tome koja je za mene jako interesantna, čak mogu da kažem, ali sa ogromnim znakovima navoda, dirljiva. Znači da taj hardkor nacionalista kod nas u stvari ima problem da se suoči. On ne veruje da je neko mogao da pobije 8000 Bošnjaka u tri dana. On ne želi da to misli. On zaista misli da je taj namršteni muškarac sa onom šapkom branio srpski narod. I da se taj srpski narod brani tako što odeš i ubiješ 8000 civila drugog naroda. A tih 8000 civila su prebrojeni i identifikovani. I te kosti su razvrstane. To rade ljudi koji su zovu forenzičari. I oni su bili aktivni na terenu. Znači, to je nešto što ne može da se pobije. I sada te emotivne istine preuzimaju, dakle, ulogu zvaničnih istina. One se uvlače u školski sistem. Mi smo videli u Bosni i Hercegovini, gde su stvari jako komplikovane, jer na nivou kantona postoje ministarstva i tako dalje, i imate onaj projekat Dvije škole pod istim krovom, gde se deca iz nacionalno mešanih sredina po tim prividno gotovo nevinim nazivom, dvije škole pod istim krovom, zapravo vrši se segregacija i sada odjednom mali Bošnjaci idu prepodne u školu, a mali Srbi ili Hrvati idu popodne u školu. Mali Bošnjaci imaju svoje udžbenike, mali Hrvati imaju svoje udžbenike. Ili kako sam primetio, idu u istu školu, samo na različite spratove. Na različite spratove, da, različite smene. A mi govorimo o malim mestima, gde žive po nekoliko hiljada ljudi, gde se ta deca susreću u parkićima, druže se, žive u istim zgradama i tako dalje, vidno govore isti jezik i onda dođu u školu i neko ih sa punim profesorskim, učiteljskim autoritetom počinje da uči da to što oni govore nije isti jezik. Jer je ovo hrvatski jezik, ovo je srpski jezik, ovo je bosanski jezik i počne da im uvaljuju udžbenike gde postoje različite verzije te jedne iste istorije, gde je po pravilu onaj drugi njihov glavni problem i neprijatelj. I onda, pošto već imaš ono zakopano oružje,
znači pustiš samo jedno 20 godina, iskopaš to oružje i možda imaš novi rat na terenu. I onda se desilo da recimo u gradu Jajcu ta deca izađu da, da protestuju protiv te obrazovne segregacije. I ne žele to, jer koriste zdrav razred. Koliko uzrasta deca? 15 godina. 15 godina. 14-15 godina, kasni razred osnovne škole i prvi razred srednje škole. To su deca koje se poznaju, koje se zaljubljuju međusobno, koje vide da ne postoje te razlike koje su im kasnije uvaljene. I onda, to sam ja sad 1000 puta pričao, ali to me je stvarno fasciniralo, oni su na tim protestima nosili one benere, kako bi to zovemo, sa kruškama i jabukama. Transparente, da. Sa kruškama i jabukama. I meni to bilo kriptično, nisam razumio o čemu se radi. I onda mi je neko objasnio da je kantonalna ministarka obrazovanja u gradu Jajcu tada rekla, kada su joj postavili pitanje obrazovnog segregacije, pa kaže, ne možemo mi sad mešati kruške i jabuke. I onda su ti klinici nacrtali te kruške i jabuke i išli po tim simbolom, što su je meni bilo posebno nekako dirljivo. Međutim, i sada ti guraš te stvari i angažuješ stručnjake, istoričare, lingviste, ljude koji sa punim akademskim autoritetom tvrde određene istine i onda dođeš do jednog zida, jako visokog zida, sa čije druge strane je domen realpolitik i legislativa i skupštinski odbori i koje kakva sranja i tu jednostavno zastaneš jer ti nemaš nikakav kontakt sa time šta se dešava sa te druge strane. I onda jedino može računaš na jednu lateralni uticaj, dakle ti radiš te stvari, ovo što si rekao, da bacaš to semenje i da ostavljaš da to nekako zri u društvu. I da se nadaš toj nekoj kritičnoj masi u nekoj budućnosti koja će preokrenuti stvari i početi o njima da razmišlja na jedan drugačiji, konstruktivniji, produktivniji način koji je prijateljski nastrojen i prema nama samima, i prema neposrednom okruženju, i prema našoj deci i budućnosti koje oni treba da žive. Ali je to sve onako nekako u nekoj izmaglici i ti nisi siguran da li će se to ikada dogoditi. Međutim, mi primećujemo neke stvari. Recimo sada, kada gledaš kako se jezikom služe ljudi koji su zaposleni u nevladinom sektoru i tako dalje, oni uglavnom neće reći ako raspisuju neki konkurs da je to treba da bude na srpskom jeziku ili hrvatskom jeziku, nego će koristiti termin zajednički jezik. Ranko Bugarski, koji je ipak najugledniji lingvista kod nas, je objavio tu knjigu Govorite li zajednički, gde je zapravo branio tu tezu koja je nastala kroz te konferencije koje je pokrenulo udruženje Krokodil i onda kroz deklaraciju o zajedničkom jeziku. Znači, nešto može da se učini, ali su rezultati vrlo daleko sežni i nesigurni. Završit ćemo razgovor na ovom mestu, zato što mislim da je dobro mesto i da si sjajno poentirao s ovime. Veoma mi se dopada taj pojam emotivne istine. Nisam o tome razmišljao ranije na taj način. I to identitetski kroz jezik je vrlo zanimljivo kako se primećuju dijaspori. Nekada su bili Jugovići, kako su sebe zvali. Da. Kad izbio rat, bili su posle srpski, hrvatski, bošnički ili bosanski klubovi, jel te? A sada su svi naši. Naši, da. Naši. Sad kada pričaš s njima, mi smo naši. Naši. Tako da, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno na vremenu, hvala ti puno na ovom inspirativnom i veoma informativnom razgovoru. I sam sam naučio i preispitao i nastavio da preispitujem puno stvari u vezi sa onime što ja znam i u što ja verujem. I zaista je privilegija i zadovoljstvo razgovarati sa ljudima poput tebe i nadam se da ćeš se nastaviti do kraja ovim tempom i ovom srčanošću u tom smeru. Hvala ti, Galeb. Hvala ti puno, još jednom hvala tebi i tvom krokodilu. To je to, stigli smo do kraja. Ćao. Hmm.